Ako je kriv, zašto nije suspendovan? Da. Ako nije kriv, zašto mu oduzimate bodove i pare? Novakov žreb, evo da izlistamo za one koji ne znaju. Žreb do trećeg kola, potencijalni Serbia Open. Da, žreb, Novakov žreb na jednom Grand Slamu malo jači od 250-ice po običaju. Zašto je Sinner uspeo da izgura da mu suspenzija bude u dva navrata u roku od oko 10 dana, a bude suspenzija ukinuta istog dana, zato što ima mnogo skupe advokate? Moje mišljenje je da Sinner nije kriv, kao Sinner, ali da je sve ostalo krivo. Da, samo da se ogradimo za sve ovo, razumeš, da ne budemo tuženi ko Nadal što je tužio onu političarku. Da, nismo, ne optužujemo Nadal da se dopimo. Da. Olakšavajuće, mnogo veća okolnost bi bila, na primjer, Gaskijev slučaj. Dobro, ako je tačan, znači da kažemo da je tačan, Gaskijev slučaj pao na kokain, bi se poljubio sa devojkom u Majamiju koja je šmrkala kokain pre toga. Da su Novaku našli ovo kao Sinneru, da je dopingovan, i neko kaže, oduzeli bi mu pare, sve bodove, sve titule i vozačku. I vozačku i zdravstvenu. Prvi teniser sveta se dopingovao. Ili nije, ili jeste. Nemamo ni pojma, ali analizirat ćemo to u 27. epizodi reketiranja podcasta. Dobro nam došli, moje ime kao i uvek Luka Nikolić, preko puta mene kao i uvek Mijatrak Dimitrijević. A sa nama je tu ponovo po neki treći, četvrti, peti put. Nije nebitno. Miloš Bećagović, prijatelju, dobrodošao. Hvala vam što sam vas našao ovdje. Gde drugde da nas nađeš? Ne izbijamo odavde. Ovo je vaša kuća. Evo nas opet posle male pauze. Sinner, pauza doping, US Open pred nama, srpski tenis na konopcima. Ima tema. Koliko hoćeš? I otišao nam Krinović u penziju. Otišao nam, pa srpski tenis na konopcima je 90% to. A to, Krinović je 90% srpski tenis. Hvala Bogu. Ali realno je da počnemo od najaktuelnijeg, mislim, najaktuelnijeg, ja možda kažem da je US Open najaktuelniji, ali opet najudarnija stvar. A to je da je Jannik Sinner bio pozitivan u dva različita navrata na nedozvoljenu supstancu, ko ne zna, ko živi ispod kamena u prethodnih 5 dana, na Clostebol, što je neka vrsta steroida, nije klasičan steroid, ali jeste iz porodice steroida, to je neko najjednostavnije, a ujedno i tačno objašnjenje koje mogu da dam za to. I šta još da kažemo o tome što se desilo, dao je, da ispričam šta se tačno desilo, za one koje ne znaju. Ajde. Ima ko oni koji ne znaju? Ima, verovatno da ima. Dakle, Jannik Sinner je pao dva puta na doping testu u martu. To se desilo tako što je njegovo objašnjenje i jedan od članova njegovog tima koji je zadužen za njegov antidoping, koji je inače farmaceut po struci, koji ima svoju apoteku u Italiji, dao njegovom fiziju za posetokotinu na prstu na ruci neki sprej, a u tom spreju se sadrži taj Clostebol koji je nedozvoljena supstanca. On je to koristio i onda je tim svojim golim rukama, nije koristio rukavice, masirao Sinnera narednih 4-5 dana i to se... Sprej na kome piše doping. Sprej, da, i sprej inače na kutiji kada kupite to piše doping. I sprej koji je jedan od najpoznatijih u celoj Italiji za to da sadrži u sebi doping, zato što je veliki broj italijanskih sportista u posljednjih, ne znam, nekoliko godina pao baš zbog Clostebola. Tako da, sad odmah da kažemo, ko veruje u to da gospodin Ferrara koji je dao taj sprej nije znao da tu ima dopinga, taj je, nema baš nešto mnogo mozga. Elem, Sinner je suspendovan. Provizijono, to jest privremeno. Suspenzija je zbog hitre reakcije njegovog lekara i zbog toga što su oni odmah navodno znali šta se desilo i kako je došao Clostebol u njegov sistem. Odmah je to, ta suspenzija je ukinuta. Onda je došao drugi B uzorak, ja mislim da je to bio tog istog testa i on je bio pozitivan i tu je suspendovan opet i onda je isto bila reakcija, lekari odmah reagovali, odmah je ukinuta suspenzija, nije propustio ništa, izgubio je 400 bodova za Indian Wells gdje je igrao polufinale, izgubio je 300.000 evra izgubio kao nagradni fond za to. Vratit će Gučito. Kako? Vratit će Gučito. Da, nije to, to je kao da sam ja ostao bez 300, bez 3.000 dinara. Tako da, to je u principu to što se desilo. Sada smo dobili tu odluku 6 mjeseci kasnije, a o tome zašto se nije o tome ćutalo 6 mjeseci, zašto niko nije ovim što otkrio. Da li verujemo u Sinnerovu priču, da li ne verujemo, šta je drugo moglo da se desi, da li je realno da se dopingovao, da li je
to, iako je na dozvoljene substance, da li je stvarno bio doping, da li je bitno da li je stvarno bio doping i svemu ostalom što možda nam padne na pamet. To će da nam priča Miloš Bećagović, mi ćemo da ćutimo da sigurno. Tako je. To je to, da neke... Zato smo ti dovoljni, da nas ne tuži Sinerku za klevetu. Pa šta znam, eto, ja sam, već smo eto, pričali prije emisije malo, nervira me sama ta situacija gdje nas ostavlja toliko veliki prostor za bilo kakvu diskusiju, za previše razmišljanja. Tu pominjali smo tu neku sivu zonu koja nam je dozvoljena od strane antidoping agencije da mi sad razmišljamo da li je to tačno ili nije tačno. Svi ti tomovi izvještaja koje ti treba da pročitaš u jedno 3 dana bez prestanka u čitanju. Ne znam, previše šta, ako, zašto, zbog čega je završeno nekim njihovim presjecanjem. Sve ok, idemo dalje. Eto, to je, meni je to poruka. Poruka je... Dobro je to, bilo je šta je bilo, ajmo dalje, kažnjen je on adekvatno. Ako misli da je to adekvatna kazna, ok, ali eto, vidjeli smo da nije prvi put, kao što si ti rekao, nije prvi put da je neko pao na tu supstancu, imali smo neke druge ishode totalno, samo bi trebalo makar da se izostavi te neke dvostruke aršine koje postoje, i mislim da bi svi ljepše i bistrije razmišljali kad bi se vodili jednim reperom da ukoliko ovo uradiš bit će to, a ukoliko to uradiš možda će biti ovo ili ono, zavisno od toga šta si i ko si. A eto, kaže, neću da insinuiram, oni su svoju odluku donijeli. Mi sad moramo da se povinujemo tome kao što smo se povinovali za sve ostale, jeli, kad se i Viktoru ta situacija desila, kad se desila i Halepovo i kad se desilo Čiliću, znači ti otprilike, ajde, sve su to neki drugačiji momenti i sve je to nešto drugačije, osim Halep koja je na istu stvar, jel tako, pala. Mislim da nije ista stvar, ali... Isto je bilo priča, kontaminantnije, nisam ja, i onda je to na kraju i dokazano, ali džabe je bilo. To je, da, tu može se povuče paralela. Tu možda neka paralela može, ali oni jednostavno ne dozvoljavaju nama da povučemo bilo kakvu paralelu sa bilo kojim drugim slučajem, zato što non stop je drugačiji ishod. Ne, meni je tu najveći problem, prvo što mi dobijamo gotovo saopštenje. Cijela poenta antidoping tog sistema je da sve bude transparentno. Znači, ovo je pao na doping testu, tad i tad. Uzeli smo uzorak pre mjesec dana, sad je obrađen, to je to. 5 mjeseci mi ne znamo ništa o tome. Onda ti izađe sa saopštenjem gdje ti kaže kao da je on kažnjen time što mu je oduzeto 400 bodova, $300,000. Ako je kriv, zašto nije suspendovan? Da. Ako nije kriv, zašto mu oduzimate bodove i pare? To ima objašnjenje, zato što moraš, tako piše u pravilniku. Ako je pronađena supstanca kod tebe, ali je dokazano u tvom telu, ali je dokazano da slučajno se desilo, znači da ako kažemo da je 100% istinita, ti svakako moraš da dobiješ kaznu. Ne postoji opcija u pravilniku da ti ne dobiješ tu kaznu koju si dobio. Dobro. Tako, a da li je to piše bilo, znači sad šta se desilo? Da li je to retroaktivna kazna? On je kriv. Da, zato što je retroaktivna kazna. Da, zato što je u trenutku kada je doneta, sad pre 2 dana, ona se tada tek implementira za retroaktivno za vamo tamo. Ali što je isto zanimljivo, to nije fair. Kad si pomenuo retroaktivno, to je dosta dobro, zato što je retroaktivno sve to uvedeno, ali neće mu se retroaktivno oduzeti bodovi. A to što nije fair. Što je Đokoviću oduzelo jednu nedelju koliko je trebalo da bude na prvom mjestu, zato što Sinner bez tih 400 bodova jednu nedelju ne bi bio. Da, jedna nedelja je potpuno nebitna da će Novak imati ili nije. Ali onda kao ti mu retroaktor uzmeš bodove, ali ne računaš ih u rang listu. Da. Pa dobro, ATP nikad nije bio fair, ono, imamo i Guillerma Viljasa, nije to... Dakle, nisu dali da bude. Ali opet, znaš, kako? Aha, tad gubiš bodove, ali ćemo ti ih oduzeti sad. Ali ti ih oduzimo sad za tad, ali ćemo sad... Ma da. Pa mislim, meni je samo zastrašujuće to da si ga kaznio tada kada je trebalo da ga kazniš, svijet bi išao u totalno drugom pravcu. Mislim, ja to tako posmatram. Ali ne može, on tehnički nije mogu da bude kažnjen, zvanično kažnjen. Kao, to je to, kažnjen si u martu. Znači, mora da prođe proces.
Mora okay. da traje analize. Dobro, tamo, ali šta, mislim... Znači, nije moglo da mu bude oduzeto ništa, nije moglo da mu... Ali ja, ukoliko sam tada ustanovio da si ti pozitivan dva puta, ja tebi dopuštam da igraš. Znači, ja sam znao da si ti dopingovan tada. E, mislim, to je fora. Čim ti ideš, igraš. Čim postoji osnovana sumnja, odnosno uzara koji je kontaminiran, ti ne možeš da igraš, dok mi ne utvrdimo tako da li se to desilo by. Tako što te mačka ogrebala ili... Tako je, to se slažem. Tako je. Zato što ti tu bukvalno onda praviš taj elitistički sistem da... E, to je. Zašto je Sinner uspeo da izgura da mu suspenzija bude u dva navrata u roku od koliko 10 dana, a bude suspenzija ukinuta istog dana, ili koliko je već prošlo, jako malo, zato što ima mnogo skupe advokate. I zato što je istog dana mogao da upire prstom na to kako je došlo. Ti moraš što je pre moguće da što jasnije i što verodostojnije opravdaš to kako je ušla nedozvoljena substanca u tvoje telo. On je prema onom izvrštaju istog dana je bilo u fazonu, ono, mozgali su ih, ili sutradana, da kažeš, ne znam sad tačno da ne pričam, ali su oni rekli, Ferrara dao Naldiju ovo, to je dokaz. I oni su bili u fazonu, vi imate objašnjenje, vaši advokati su nam verovatno poslali ono, 74 pisma, okej, ukidamo suspenziju. Ali to da uradi neko drugi, sad... Teško da bi... Znači, Novak okej, Alcaraz okej, ne znam, Nadal, Federer, svi tu okej, oni bi. Ali, znaš, neki 300, 500 na svetu, 100 i ti napraviš sistem gde, ti si bogat, ti možeš da rešiš taj problem, ti nisi bogat, ti ne možeš da rešiš. Ali to je bukvalno taj problem u kome pričamo, znači... Zašto svi volimo sport? Između ostalog zbog toga što su jasno definisana pravila i u tim pravilima su svi jednaki. U životu ništa nije jednako. Znači, u životu ti je ko... E, to se da kažem, ovaj ceo sistem je napravljen kao život. E. Ti ako si bogataš, ti ćeš na sud ovako se izvučeš ako nisi i ko ti jedna. Pa da. I to, pa, je, ovaj, to ovaj, je taj primjer. Bukvalno. Ovaj sistem bukvalno pokazuje da živimo ono životinsku farmu gde su svi jednaki, samo su svinje malo jednakije od drugih. Da. I svinje u ovom trenutku, jel te, Sinner koji ima kinte i tako dalje, koji očigledno ima loš lekarski tim koji ne zna da zna šta je doping, ali ima vrhunski advokatski tim, koji istovremeno i radi za... Kako se zove to? ETIA. Da, Međunarodna teniska agencija za integritet. Za integritet, da. Stvari, oni koji su objavili saopštenje da je Sinner suspendovan, da nije suspendovan ETIA. Da. Advokat koji njih tuži u Sinnerovom slučaju, radi za njih u drugom slučaju. To je, na primjer, Tara Moore objavila. Znači, tu imaš ti ono očigledan konflikt interesa. Ako ništa drugo, ovaj dobro zna kako funkcionišu ti obrasci, da se to ubrza i tako dalje. Imaš problem što Simona Halep čeka na odluku šta će biti XY meseci i ne može da igra. Hoj ne čeka na odluku, nego on igra pa ćemo da vidimo šta ćemo da odlučimo. Da, to je ljudi kažu pa nije isto, ali trebalo bi da bude isto. Nebitno što nije palo za istu substancu, palo Halep. Nebitno što, šta god da je, razumeš, ako ona čeka, svi čekaju. Ako niko ne čeka, Halep je angažovala dobre advokate. Ma sigurno. Na kraju se svodi sve na to, Sinneru su hteli da pomognu, to jest hteli su da... U najgorem slučaju da kažemo, hteli su da u skladu sa sistemom i pravilima njemu izađu u susret maksimalno koliko bili je moguće. Bili su fleksibilni prema da. Njemu nego prema da. Ostalima. Uradili su, znači mi možemo u skladu sa našim pravilima da tebi izađemo u susret ovoliko, da to sve bude i dalje normalno, a Halep očigledno nije dobila taj tretman. Nego je dobila tretman, bukvalno dobila tretman, sad ćemo da te odmazati. Pa zato što njoj su odlagali. Znaš kao? Pa ona se dva puta ono slomila na Instagramu i tako dalje. Dve godine bre trebalo sve to. Ja imam jedan pogled prema tome jako podrobniji što se tiče samog momenta da te neko suspenduje. Znači, desilo se to što se desilo, da li će te neko suspendovati ili neće, to je već na njima odluka, oni su bukvalno zakonodavno tijelo, ideš napolje, a one na hlađenje i to je to. Ali neko ko ode na hlađenje, on se nikad ne vrati kao isti igrač. Da. To je taj momenak gdje ti u stvari praviš jedan trajektorij za njegovu karijeru. Kada donosiš odluku da li ćeš da ga suspenduješ ili nećeš. Znaju, evo, pričali ste sa toliko tenisera, imali ste prilike da vidite kada je neko na hlađenju i 3 mjeseca, na primjer, ne može zbog povrede da igra. Njemu treba toliko mnogo da on uđe u tempo, u ritam profesionalnog igranja mu fali. Fali mu svega i sad on ne može da se vrati ponovo. Pa kažem, eto, ponovo se vraća na Viktora, on posle toga više nikad nije igrao ozbiljan turnir. Mislim, je ozbiljan, to je išao na challengere posle toga.
Pa Simona Halep više se nikad, skoro da jeste, to mu je bilo nije to. Nije, tradicijski je posle toga igrao. Čilić je pao tada isto, pa je posle igrao svoju... Da, Čilić jeste, da, ali ti kažem da moraš da budeš treba... svjesan da će da se desi tako nešto. Šta se desilo s Halep? No, ne, da, Halep je... Halep je čao, ne može, ode. Odigrala koliko turnira, dva pa se povredila. A to je to, imaš, znači... Mislim, ne bih to da li doping ili nije, ako je povreda još gore, ali imamo milion primjera od tima preko Kyle Edmunda, Luke Puja, ovog ono koji su bili duže na hlađenju, nikad ti si nisu gotov, radili. Znači, nikad ne, ali i ti samo... vidiš, i izvini, ali i vidiš i po reakciji drugih tenisera. Kyrgios, Puj, Šapovalov, koje ono, očigledno je da nije u redu. Znači, čak nije to, toliko problem ono, do Sinera. Ako si se dopingovao, druže, suspenzija, ako nisi igraš i to je to. Problem je do sistema kako se oni postavljaju moje prema tom. Moje mišljenje je da Sinner nije kriv, kao Sinner kao Sinner, ali da je sve ostalo krivo. Bukvalno sve ostalo krivo. Ja bih volio samo ali... da vidim taj razgovor posle toga. Volio bih da vidim kako je on popričao sa svojim timom posle toga. Da, oni... Šta su zaključci? Šta je on... zaključak? Evo čovječe, ti si... Samo vidim, znači, vađenje krvi, proces, koliko treba, posle toga razgovor koji je odgovorni čovjek koji dođe i kaže Sinneru, čovječe, pozitivan si. Znači, mi ćemo sad morati da objavimo da si ti pozitivan. Aj, vidi sa timo šta se desilo. Na ovo i ovo si pozitivan. Kako ide dalji proces? I ovaj dođe do svog fizije i kaže šta se desilo? Je li moguće da si ti... Alo, je moguće da se ovo ovako... Znači, baš bih volio da vidim taj korak po korak kako su oni došli do zaključka da je moglo da se desi to što se desilo. To bi bilo dobro da završi u pokojnom breakpointu Netflixom. Pa nešto da vidimo. To bi bilo najgledanije. Znači, ali... dobro, došli smo sad do zaključka kada je svršeno. Mi smo dobili gotov produkt. Ovo je gotov produkt sad. Ne samo da je gotov, nego je već izlapio, desio se, ko zna kada. Ja mislim da su oni htjeli malo ovime da budu u fazonu, ma dobro, ljudi, ono, najednije spakujemo ovako, je, znate, on nije kriv. I tajming kad se to objavljuje. Nakon što ono uzima titul. Pajte šta se desilo. I pritom naslov ide toga, ne znam da li naslov isti, u objavi to je saopštenju zvanično, ne znam da li isti za ostale, nisam provjeravao, ali ide, znači kreće, a to smo mi u medijima znamo, kako to može da se funkcioniše, kako to može da funkcioniše da se servira. No fault found in Sinner vamo tamo. Znači ti ako time ne počinješ, ne pominješ u naslovu uopšte da je on dopingovan, da je pao, da je ovo, nego staviš samo no fault found. Mislim, ako to staviš na početak, to je ono što prvo upada ljudima, zapada za oko. Da, ali to se slažem. Ja imam utisak da se Sinner ne bi naravno namerno dopingovao, da nije toliko lud pre svega, ono, ili željan da dođe do instant rezultata kad znaš koliko dugo je radio da dođe do toga. Je. Znači, ako imamo jedan primjer čovjeka koji je išao korak po korak, to je on. Ali, s druge strane, ti nisi skroz nevin, brate. Našli smo tu supstancu u telu. Kako je to završilo? Ja ne znam. Ali po mom pravilniku piše da je to... Yes. Bilo bi olakšavajuće, mnogo veća okolnost bi bila, na primjer, Gaskijev slučaj. Dobro, ako je tačan, znači da kažemo da je tačan, Gaskijev slučaj pao na kokain, bi se poljubio sa devojkom u Majamiju koja je šmrkala kokain pre toga. Ali da kažeš da... Ali to je... U nuo se ljubio. Kokain i Majami. I devojka. Ubitačno. Kakav Vice City. Da kažemo da je to tačno. Znači, da si imao kameru u klubu koja snima nju kako brlja i onda kako se ljubi s njim, da kažeš, to bi bilo mnogo olakšavajuća okolnost. Nego da. Ova, zato što je to neko levi sa strane došao tebi i to ti znaš kao šta da radiš. Zašto moramo non stop da slušamo te, izvini, ali ja te, zašto moramo slušamo stalno te neke nerealne stvari, ono? Pa sve zvuči nerealno. E, slušaj, da, znači, ovo će malo da potraje, ali ja bih samo da je ovo će malo potraje, šedi. Da. Sad, evo ako, ja sam bio ovdje, onda on uzme vjerojatno čašu, pa opa, je on došao s ove strane. Ona je došla pod uglom od 45 stepeni. Znači, to mi, zašto nekad nije krajnje jednostavno da kaže, brate, znam šta mi sad pričaš, desilo se ovo. I prilično je realno kad ti to kaže. Jel ovo kad krene neko ti kaže, znam, evo istina živa. Da, istina živa, sada bi šta si uradio. Sve ono nešto voli. Si oborio tamo. Ovdje nam sponsor. Oh. Ti si bolio tamo. Ovaj, gledaš... Kako smo to uspjeli? Nastavi nešto pa ćemo smislit će nešto. To ćemo montaži. Uglavnom, nerealne stvari se dešavaju i mene to najviše trigira zato što ne može nikad jednostavno da bude.
ono, znamo šta se desilo, evo sad ja odmah znam šta se desilo i kako ti možeš u dvije rečenice da mi objasniš šta se tačno desilo, okej, ovaj čovjek stvarno zna. A ja sada potežem, slušaj, preko rane, masaže, pa je onda meni možda upilo, pa mi ostalo, pa ne znam. Znači, jeste, pa sam ja imao ranicu na telu i on me zakačio baš to tim malim prstićem. To je to. Znači, koincidencija. Znači, ne želi nam da je došao iz Italije u Ameriku. Znaš, ono. Svaki put na ovoj kutiji nije pisalo doping, a samo na ovoj fabrička greška. Da, da, ispalo iz kamiona je. Pa ja znam da svako želi da se opravda, to su velike stvari. Prilično sebi bacaš veliku ljagu na ime, u ovom svijetu je doping previše i neće niko da ga toleriše i onda ti vjerovatno na neki način pokušavaš da se odbraniš po svaku cijenu, ali ja ovdje pokušavam stvarno njemu da vjerujem. Evo, kako oni pokušavaju, on i njegov čitav tim kako pokušava da se odbrani, ja stvarno pokušavam njemu da vjerujem da je to tako. Jer ovo što si ti rekao za Sinera, ovaj čovjek je toliko radio na tome da bi došao do ovoga momenta, toliko je učinio i na svojim greškama i na tuđim i ima tu neku radnu etiku koja je stvarno je za divljenje i ne bih volio da uz Alcaraza jedina mega giga zvijezda trenutno mladog talasa bude čitava priča zasnovana baš na ovome što se sad desilo. Ne znam koliko ovo će se pamtiti, siguran sam kao što se i sve pamti, ali ne bih volio da ne znam, nisam mjerodavan da bih rekao tako nešto, nisam studirao sve te tomove koji su bili napisani u vezi njegovog slučaja, taj izvještaj i ne znam, samo bih volio da nije, da je sve ovako kako sada jest. Nije bilo, nije to je slučajno i gotovo je ono. Ali je, uvijek će da bude sad prostora za neke riječi koje on vjerovatno neće voleti. Morat će da trpi konstantno. Ovo je ožiljak jedan veliki koji ostaje na karijeri. Do kraja života će on kad natrči nekog da bude, evo ga, ponovo se bo. Srbi će pamtiti do kraja njegove karijere sigurno. Ostali će zaboraviti, mislim neće zaboraviti, ali neće biti toliki faktor, ali treba će mislim da prođe par godina sigurno. A dobro, ako pričaš ti o ovome sad, ukoliko imamo mi ovu temu, koja će da bude aktuelna ko zna koliko godina, i možda i 10 i 20, a Sinner nije kriv, a zna da će se priča o ovome non stop, pa ja ne znam koliko će onda trpiti ljude koji su mu to napravili iz njegovog tima. Da, pitali su, mislim, ja verujem da je on mora da ih zadrži do sada, zato što bi onda bilo, mislim da je šutnu dvojicu iz tima onako nišćega nakon odličnih rezultata, a to se sve desilo ono nakon što je osvojio Australian Open i Rotterdam. I Indian Wells. Pa, je to sve nešto tu blizu bilo. Ne, Miami je uzelo. Miami, nešto od toga je uzelo. Da, Miami je uzelo, Indian Wells je polufinale, pa polufinale ispojeda. Da, da. Toliko je bodova izgubio. Ovaj bilo bi jako čudno i postavljala bi se mnoga pitanja, ali sada, već ako ih šutne, znači ljudi bit će u fuzonu, pa dobro, to je normalan potez. I Darren Cahill je sad za ESPN dao intervju dan nakon objave, ili isti dan, nije bitno. I na pitanje šta je s ova dva majmuna, je odgovorio sa, trenutno smo tu, ja i ovaj drugi Italijan, zaboravio kako se zove, nije Ragazzi, ali kako se je zove, njegova dva teniska trenera. Kaže, mi smo trenutno... Vasori, ne, kako se zove, tako nešto. A nešto, Ragnozi. Simone Ragnozi. Ragnozi, verovatno. Kao mi smo tu, kao i za sad je kao to, ali nije ni rekao... Ali dobro, to je očekivano. Šutnuli smo u dvojicu, nije rekao ni bit će tu za US Open. Svi ljudi koji dožive neku tragediju u sportskom svetu je ovo tragedija, se u jednom trenutku raziđu. Teško nađu način da prevaziđu to. Pa bit će previše priče, možemo samo da zamislimo koliki pritisak sad postoji čovjeku, ovakva informacija prije 5-6 dana prije Grand Slema, koliko to može da utiče na njega. To će biti zanimljivo. To je baš ovako, pratit ćemo. Samo sam te u ovoj priči da dam jedan predlog ovom ETIA-u ili kako već, da uvedu prag kontaminacije. Znači, do ovog nivoa jedan nanogram ne kažnjavamo. Znači, može da ti postoji. Da. Znači, to je dobro, da. To su ti iste one priče kad voziš auto i zaustavite policija i naduvaš 0,1, 0,2. A znaš da nisi pio ništa 10 dana. I kao, ma, tečnost od stakla. Znaš, ona zimska ima alkohol i stvarno
to je mala verovatnoća. Možda ti se desi da se pokvari nešto i da curi kroz klimu i da stvarno naduvaš, razumeš? I sad ono, ali to ti je taj sistem. Ja sam umasirao noge, malim prstom sam zakačio jednu ranicu i to, razumeš? Znači, ostavite... Psobi srpski sinar, ovo se desilo, nikomu neće vjerovati ovo. Pa ne, ali razumeš... Mokon, branio se na sudu sa... Evo, stvarno piš alkohol, ljudi, verujem. Majke mi moje. Ne, bukvalno nikad nisam vozio pijen. Ali, ovaj... Znači, neka ostave taj ono prostor za interpretaciju. Kad već imaš očigledno problem, WADA nije brinula o ATP-u, WADA kao Svetska antidoping agencija, do 2003. I od 2022. od početka 2022. ne radi, nego to radi ATP-ovo telo koje je formirao. To je malo problem. Isto što je malo problem što donosi odluku sud koji je zapravo zaposlen od strane ili formiran od strane ATP-a. Znači, kadija te tuži, kadija ti sudi. Mislim, mnogo bi bilo ovo sve poštenije i bolje, samo da su bili transparentni na početku i da se ne zasniva na tome koliko su ti dobri advokati. Super, možemo da dokažemo, važno, možete da dokažete, ali nažalost desilo se da je pozitivan, dok se ne sprovede cijela istraga sa svim nadležnim organima, sa svim, pošto su tu uključeni, sada neko ne misli da su to neki laici gledali, to su doktori, naučnici, ozbiljni gledali, ceo slučaj analizirali da li to moglo da mu pomogne, da li nije. Ima li imena i prezimena tih ljudi? Ne, ali dok se to sve ne završi, vi ste, gospodine, suspendovani, nažalost, nalaz jeste pozitivan, tako da... Jer kao, znaš, kao, brat, to je bukvalno se desilo, ja sam suspendovan, ja sam pozitivan. I ti kažeš, brate, suspendovan se. Ja ti kažem, brate, nisam majkim. Evo sad ću ti kažem, evo pitaj mog trenera, on će ti reći da nisam ja to namjerno. Aha, važi, aha, ti garantuješ za njega. Okej, okay, evo, nisi suspendovan. Bukvalno se to desilo. Pa jer u tom trenutku ništa nije dokazano. Ne, ja, i taj nivo kontaminacije koje su naše u krvi, jedan nanogram, što kaže onaj doktor koji potpisuje to, kaže, to ne utiče na rezultat. Okej, okay, to ne utiče, ali mislim, gledali smo svi dokumentarce o dopingu i kako funkcioniše doping. Ko nije, neka gleda Ikarusa, videće sve. Znači, bukvalno, ti imaš trag toga. Taj nivo u tom trenutku nije dovoljan da unapredi tvoje mogućnosti. To što kažu ljudi steroid, to ne znači da će sad Sinner da izgleda kao na onoj montaži ako ste videli ovakav, razumeš? Sinner, da moramo to da kažemo, Sinner sa time što je imao u organizmu u to vreme, tokom Indian Wellsa i Miami-a, nije bio unapređen. Da. Nije. Znači, on nije igrao polufinale i osvojio ovamo titulu zato što je bio dopingovan. To se stvarno nije desilo. Da. Tako da ne možemo da pričamo isto i te gluposti da mu osporavamo te titule. Ma nikomu to, ja mislim da se to čak nije ni dovelo u pitanje. Okej, okay, neki hardcore navijači da, možda jesu, vrate, da. Ali ono, u ostalom vidjet ćemo kako će da igra sad nadalje sa ovim psihičkim opterećenjem, bukvalno. Da. Mislim, pazi, bilo je sad kad si rekao niko nije, ljudi su krenuli da spravaju Australian Open. Ma mora da je i tam bio doping, ma mora i vamo. A to vam je, to je, te, to je sad, on je testiran i tada. Ali nisi nevin, nisi kažnjen, ali živi s tim do kraja života. Da. Sve do kraja života će da se dobro. Ja mislim da je on trebalo da bude suspendovan. I ako je dokazana priča njegova tačna, druže, tvoj tim, tvoja odgovornost. Ma naravno. Tako je. Jebi ga, tvoj tim je deo tebe. U sportu je tvoj tim deo tebe. Samo može, ja dam i doktor, jebi ga. Može samo da se kaže, suspendovan si dve nedelje, bit će ovo po ubrzanom postupku jer si ti imaš turnir tad i tad, bla bla bla, i rešit ćemo brže. A ne ovako mi rešavamo u tajnosti, a neki slučajevi stoje otvoreni godinama. Da. Ne samo treba da ljudi, da uvjeriš ljudi da se okej. Stara murnja slučaj traje isto godina. Pa isto. Ali ne možeš da uvjeriš, znači, nešto što kod ovoga ne bi trebalo da postoji ništa sivo. Znači, ja se vraćam na to. Treba postoji crno ili bilo. Znači, jel piše ovdje da ti imaš to u sebi? Piše, gotovo. Kako si ga ti unio? Ne znam, brate. Znači, ne znam. Ali dok krivo god to je, piše, to nema igranja. Sad si dokazao, okej. Okay, sad ćemo mi non stop da vidjećemo. Ovo ostaje, što se njih tiče, ljudi koje je trebalo da donesu ovakvu odluku, oni su donijeli takvu odluku kakvu jesu za njih i zatvoren ovaj slučaj. Ali ja mislim da će ovo za javnost konstantno ostajati kao otvoren slučaj. Pritom slučaj je... Zauvijek. Slučaj jeste zatvoren, ali i nije zatvoren. Pošto i dalje može da ode na žalbu, može da ode na kasu. E, pa da.
i može Vada da se uključi može, da proveri da li može Vada mogu ili Nada, Nado, italijanska antidoping agencija, oni svi mogu da podignu to na viši nivo i da ode u što se sportsko, neće desiti Italijani sigurno znaš, neće. Pa ja ne da Italijani što se desi. Zabole, ali ovaj jedino ako je šef Vade neki Španac. Da, tamo, Vada što Srbi nije sigurno. Vada može to uradi, ovaj a Vada jeste dosta rigorozna i to mi je podsjeća na jedan isto zanimljiv antidoping slučaj koji će ljude zanimati. Ali prvo idemo na poruku od naših prijatelja. Kupite Walter Rob. Dosta dobra poruka. Prvo da se malo osvižimo. Danas pijemo, Sobi je izabrao... Šta je borovnicu? Borovnicu. Ja voliš borovnicu? Neću. Volim borovnicu. Neće ti dam jednu borovnicu? Želim borovnicu. Možete ti otvorim ili možeš sam? Ajde da pokušam prvo. Ja to mama ako mala pašteta. Meni baci standardno. Kao što već znate, naši dragi prijatelji iz Water Dropa su nam ovde obezbedili i lepe čaše, i lepe flaše, i lepe ove kutijice, i... Još da nas obuku čoveče. Bukvalno još da nas obuku. I waterdrop.rs kao što vidite ovde. I podsjetnik tamo na onom cegeru da pijete još vode. Šta, nema šta nam nisu dali ljudi. Svaka čast. Tako da hvala im puno. A u to ime ako želite i vi da budete opravljeni waterdropom, vi morate da platite. Ali imate 10% popusta. Ako na sajtu waterdrop.rs iskoristite kod reketiranje za vašu prvu narudžbinu ako ste u Srbiji, Bosni i Hercegovini ili Makedoniji, 10% popusta. Waterdrop.rs, waterdrop.rs. I skupljajte ove, reciklirajte, bit će jeftinije. Čepiće, kako ja zovem, koje ja ovde upravo ne mogu da otvorim, ali to nije do njih, nego do mene. A htio si meni da otvaraš, ko zna kada bi ovo krenulo mene, već se napravi. Pogledaj što se napravi. Treba mi nokti sada izbuši. Ja uspio sam. E, Boga mi. Eto te, blizu si, blizu. Dobro. Blizu si. Nastavite vi epizodu. Ništa, čućemo se onda. Čujemo se nikad. Sutra, bukvalno. Ovaj, da, tako da to je bilo poruka od naših smo. Šta sam... Daj mi, ajde, ja ću. Evo, ja ću da vidim dokle si došao. Znači, voleo bi iz prve sada povučeš i otvoriš i... Eto, baš tako. Znači, nije do pakovanja, vrati. Dobio si sve i stres. Dokazano do mene je. Dobio si stres i to tamo i dobro si. Eto, ideš. Šta mi, to sam uspio. Ja očigledno nisam dopingovan, jer da jesam, ali sad ću se dopingovati legalno. Do, to legala. Ovim water dropom. Nema, ja mislim da smo, što se toga tiče, rekli dovoljno. A bit će još dosta, brdo pitanja šta smo zaboravili da dopunim. Da, bit će pitanja kako ćeš. Mislim, mi i sad idemo na ovu epizodu, ćete gledati u petak popodne predveče, ta će otprilike već Novak dati izjavu o svemu ovome na konferenciji za medije. U Njujorku, što će biti goreti. Tako da, bit će zanimljivo. I svi ostali, i Alcaraz, i svi. Mislim, petak, subota su u konferenciji. To je zakazano prvo pitanje na svakoj konferenciji. Možda i jedino. Tako da to će to. Novak pola sata. Raspuštaj. To bi trebalo Novak konfa, sat vremena. O čemu je sve pričao? O Sineru. O čemu još? Ne, o Sineru. Ne, to je to. Tako da, hoćemo da pređemo na US Open. Ajde. Što se mene tiče, pa će ovo ostalo neka pitanja. Vidao sam to, neki komentar, pitanje da li ide neko na US Open. Preći ćemo na US Open isto i u nedelju. Tako da... A vas dvojice ćete preći. A dobro. Možda i ti. Možda i ti. Pa dobro, tu si što je blizu. Jedno su ne, nisam teo da to bude provokacija. Jesi. Nije ti je tako da izgleda ovo. Jesi. Ne znam zašto je tako zvučalo. Super, sad ću samo finansiram US Open, samo da dođe tamo da te lupim po čelu. Da, da. Patreon, pali se. Ima neko 2,7 evra na zajem. Ako nije problem. Na bespovratni zajem. No, da. US Open, žreb ste mogli da vidite gde god da ste ga videli, na reketiranju naravno. Novakov žreb, evo da izlistamo za one koji ne znaju. Žreb do trećeg kola, potencijalni Serbia Open. Da, Novakov žreb na jednom Grand Slamu malo jače od 250-ice po običaju. Šalim se, nije baš toliko lak, ali realno jedan skroz dobar žreb za njega. Prvo kolo kvalifikante, drugo kolo kvalifikant koji može da bude Hamad Međedović. Drugo kolo Djereli Štruf, treće kolo Popirin, verovatno, možda Martinez ako iznenadi. Četvrto kolo Shelton Tiafoe, to može da bude zanimljivo. Realno treće, četvrto kolo, dva, tri... potencijalno problematični igrač. Da. Ameri, Tiafoe, ako bude igrao kao što je igrao u Cincinnati, a ne može, ja mislim, ali opet... Ali Tiafoe će opet doći do polufinala Grand Slema. Nekad.
Pa ne, nadam se da neće kod Jerry. Neće sad, neće sad, ali... Neće kod Jerry da dođe ili? A, vrate, vidiš što... Jere treba da izbaci Novaka iz pada i sve ove da ja budem u pravu. Jere treba da probije. Ono, vidi, ovo je, no, ovo je samo nova prilika, znači. Ovo ćemo gledati kao njegovu novu priliku. Ne, bukvalno kao Popirin koji je pokidao Montreal i osvojio ga i onda ispao prvom kolu Cincinnati od nekog lošeg igrača, nekog sedmikoga. Proslavio je, dobro. A, vrati, i ali. Proslavio čovjek. O, hvala Bogu. Tako da vidjet ćemo od Popirina, očekujem da odigra jedan jako dobar turnir i da... Namuči Novak, ali istovremeno ne bi čudilo da on stvari ispadne od Martinez, ono, 5-7 u drugom kolu. Tako da četvrtina finala, tu su Rubljov i Dimitrov, što mu neće biti nikako, mislim, ne bi trebalo da bude neki problem za Novaka. Sličan rang igrača, to je sličan rang nivoa tenisa kao Popirin, što može da pruži u nekom... Pa to ti je fo, ovi oni, da, to ti je sve to. Su, svi su negdje blizu i mogu da, mogu da planu, a mogu i da izgore skroz. Tako da. Da to... Onda najbitniji deo žreba, Novak izbjegao ovog Alcaraza i Medvedeva. Znači tu su letargične rune, Fritz koji nije spremao za velika dela i Saša Zverev koji može da nauči svakoga i da izgubi svakoga. I to je to. Druga I Rud. Finale Alcaraz. Hm? I Rud. I Ruda koji nam... Ovo je ozbiljno tenetki podcast. Nemoj da se blamiraš. Taj čovjek igrao finale US Opena. Super. Da, čovječe. To stvarno čovjek treba zapamti dobro. Može vrlo brzo da mu izlapi i ono nemoguće da u memoriji ostane. Dobar, dobar dečko je Kasper Ruda. Ovaj, tako da to je žreb za Đokovića poprilično okej. Okej. Okay. Sasvim okej. Okay. Mislim, rekao sam, eto kažem, ponavljam se, pričali smo već prije podcasta, možda se gleda to kao neka šetnica do polufinala, ali s druge strane imaju ti momci zbog čega bi mogli potencijalno da prave probleme. I kao što Popirin bi mogao da pravi probleme baš zbog rezultata koji je napravio prije 10 dana. Recimo, a ja negde ne vidim, eto bili smo na US Openu prošle godine, ja sam bio prilično fasciniran koliko Amerikanci ne navijaju za Amerikance. Prilično su inertni. Ti ono, dobra zabava, podržat će oni svu tu priču, sve to super, zavisno kako onaj na terenu se rasplamsa tamo da on traži tu energiju, možda će mu je oni dati, ali... Ako što sa Roland Garrosom nebo i zemlja. Tu mi nema ništa. Novak igrao sa Fritzom baš. Shelton i Fritzi. Ja tu nisam, čak i Shelton koji... je, eto da kažemo, kolokvijalno ložana, jedna velika koja kada posle svakog poena on trash talkuje što je naučio na koleđu da radi i onda ali to nekako... Ali to mi je najjače, to ljudi nikad nisu skapirali zašto mu je spustio slušalicu. Znači, okej, okay, ono što je pričao u slučionici, ali između ostalog se drao u sred meča This is my house. Aha. To je klasičan trash talk koji su oni naučili ljudi, mislim, zavisno od toga koliko prati tenis. Meni je okej. Okay. Ali znaš šta ćeš da dobiješ drugi strani. Da, pa dobro, da. Moraš da budeš spreman ukoliko ne opravdaš to što radiš. Ali ljudi nisu baš upoznati sa tim da u Americi tenis ne stasava i ne nastaje onako kako nastaje recimo u Evropi ili nekim drugim dijelovima svijeta. Nego koleđ koji je čista evropski sport navijen. Tako je, njihova, da kažem, tako, oni su navikli da jedni drugima pokazuju neku vrstu prljavštine u svakom meču, da se dere čovjek, on slavi tvoju, evo, meni je, kod nas to baš ne bi moglo da prođe, ali čovjek slavi tvoju duplu servis grešku. On se raduje njoj. I ti sad kažeš, dobro, on se raduje verovatno tom poenu koji je zaradio, ali na kakav način. I onda, da li je to u duhu gospodskog jednog bilog sporta kakav si ti dio, ili nije. I Shelton je izašao iz takve škole, zato se on tako i ponaša, njemu je to sasvim prirodno. Mislim, on sad godinama on pokušava da nauči kako su stvari ostali ponašaju, jer on izašao sa 20 godina, koliko, 21 godinu izašao do Španije prvi put, posle toga je nastavio dalje i tako. Ali to je njegovo ponašanje. Nego se ja sad vraćam na to koliko je on u stvari... A Shelton je ono dobar lik.
Naš, ni, pa nije loš lik, ali meni iz onaj Frateri Club, brate, klasično. Ne, jeste. A ne, ovako mi, kako pričaju ljudi o njemu i kako ono, vidiš kako se ponaša sa svima ovako, ne zumeš, van terena, stvarno niko ništa nikad loše nije o njemu rekao. Tako da sa te strane ljudi misle vi ga ovaj mali klošar, nije, brate. Ne, samo da nije napravio to Novaku. Ne, jeste on klasičan Amerikanac, ali... Mislim, da nije, ali u koliziji s Novakom, možda zato što Novak... To je to. Ali ova energija sa tribina, kažem, eto, ako može ko da izvuče, to je Shelton. I on na kraju nije uspio da izvuče ono zašto sam ja smatrao da će se desiti. Nije, znači tamo, pogotovo protiv Frica kada je Novak igrao. Ja nisam imao utisak da je ovaj čovjek uopšte Amerikanac. Ne, ali dobro, ima i Novak tu dosta jaku crtu da zna kad igra protiv domaćih igrača da ih ugasi odmah u startu. On ugasi celu publiku. Break odmah, 2-0 povedeš, poslije otaljaš taj prvi set. Izgubi motivaciju ovi na tribinama, da. Bukvalno, on ubiju pojam te ljude, znaš. I kao to. Ono, ne možeš da se izložiš. Fritz da napravi, na primjer, jedan break u jednom trenutku u Shelton, to grmi, ali to reći. Da, odmah hoće da krene, ali oni su stvarni za zabav. Ameri isprate, što ti kažeš, ono, nisu toliko aktivni, oni isprate taj talas neki vamo tamo, a posle ček, brate, dodim po kocu i hodok. Ma da, ću, ajde, ovo jede čovjek. Ajde, u trećem setu ću se opet negde aktivirati, razumeš? Ja sam prvi put u životu vidio na jednom Grand Slamu, na jednom turniru, ne Grand Slamu, na jednom turniru da ljudi poslednja tri poena stoje u prvim redovima. I stoje, i sve vreme se priča. Ove godine, ja mislim... Ne da... oni koji sjede, izvini što te... Da ne bi vaši vjerni gledalci pomislili, ne ti koji su sjedili tu pa su stali, nego su se ljudi su se sjurili dole i njih jedno tri reda već stoji tamo. Čekaju. Ove godine, ja mislim, dozvoljeno kretanje po tribinama. Ja sam ih vidio već. U Americi je to dozvoljeno nezvanično od uvek izgleda. Ljudi pričaju tu do tebe, stoje tri lika, jedan okrenu totalno ni ne gleda tenis. Da, priča s dvoje ljudi, onako gricka, već nešto, neke naće se, nešto jede, oni pričaju. Ne, njima je to kao kad sednemo kod nekog gajbi i tekma je na TV-u. To je to. Da. I to gori u pozadini, a mi pričamo ovdje ono... Lagani Sunday night. Lagani Sunday night, brate, pretežno je tako i ako porodica recimo neka dođe isto, to je njima klasično druženje, onako fino i duh je lijep. Sam po sebi je duh lijep, samo što eto, neće se ponašati kao na Wimbledonu recimo. Da, na Wimbledonu je stvarno sve po PS-u. Da, pa dobro, da se ako pogledaš, ono, svi Grand Slamovi imaju neku svoju. Da. Žreb Alcaraz i Sinner, ajmo malo to. Ajde. Ne, pa čekaj, nismo završili za Novaka, samo malo da se vratim. Šta nam je ostalo? Ono što je moj glavni utisak, da je u polufinalu i četvrtfinalu prošao lakše nego što očekuješ za tu fazu, a da je ovdje na početku ipak prošao onako, možda i malo teže nego što očekuješ. Pa ja ne mislim da je teže, mislim da je prošao realno. Mislim da je prva četiri kola su realne stvari, znači ne možeš ni bolje. Pa to ti kaže, ali ono, Shelton, Popirin, da kažeš... A ko možeš ti dođi u trećem kolu, znači kad ti imaš nekog zajebanog protivnika u trećem kolu? Dobro, to jeste, znaš, ali u polufinalu si četvrtfinalu definitivno lagano. Pa izbjeguje Alcaraz za to. Bio Đere prošle godine na US Openu, prijatelju, treće kolo, gorelo. A da, prošle godine, ne znam, ti dobiješ Bornu Goja i Đerea, meč za meč ako se ne varam. Da. Pre turnira bi pomislio, ok, 3-0, 3-0, Goja je i bio 3-0. Da, bio je Goja 3-0, ali si počeo ložiti dobro. Da, bio je Goja 3-0, ali Goja i Đere su u tom trenutku igrali brutalno. Goja je igrao turnir karijere, igrao je stvarno dobro, dobio neke mnogo dobre tenisere. Đere vodio 2-0 protiv Đokovića. Jako iskren čovjek. Iako su zaboravili oni koji duguju hot dogove. Idemo u Ameriku opet. To tako da se zna. Meni je Gojo, eto, mala digresija, ali meni je Gojo super tip i na konferenciji je tako iskren bio i jedan veliki dasa. Eto. Baš je lijepo odgovarao na pitanja i bio je sasvim otvoren prema tome i baš bi volio da ima neki jači ranking. Da se malo... Povreda ga je baš uništila. To. Što bi rekli Podgoričani, da se malo skube sa ostalima. Baš bi volio da uđe malo u veći ritam. Sinner Alcaraz. 10. Da, i Meda je tu isto u toj trojini. Medvedev je da kod njih. I to sam isto teo da kažem. To je mnogo dobro jer će Novak
realno gledano, verovatno moći da bira kad će igrati svog dana meča. Jer tri najveće zvezde su s ove strane, okej, okay, on i Zverev. Da, mora neka žena da upadne na Artur Eš, da. A ovako, kao što Novak, je Kukov i Novak, kad su igrali jedno za drugim svaki put, da. To. Sve to. I Novak je verovatno zakucan u 7 ili 9 uveče po američkom. Bolje da bude 7. E, to sam teo da kažem, tako da... Pa 6 sati je razlika. Znači, ako je 7 uveče, to je 1 ujutru. Da. To je dobar termin. Znači, to je jedino, najranije moguće što može Novak. Znači, ili 1 ili 3 očekujte Novaka, verovatno. Da, mogu da sad u dnevni nekad. Može. Što ne bi bilo loše nekada, ali za njega bi. On ne bi volio to. Ne. On ne bi on baš volio u dnevnom terminu. Ne, on će poslije osmine finala da traži dnevni, sigurno. Moguće. Zato što sećam dnevni termin obrasmeng resla. Ja imam utisak da sam više muče kad dnevni termin. Nekako mi on je znao utisak, ali nekako. Pa sećaš se prošle godine kad smo bili i ta priča isto i s njegovim timom i svim tim ljudima tamo da Novak bukvalno ima utisak da je 2021. izgubio finale US Opena zbog toga što je sve igrao noću, samo je dnevni igrao finale. Odjednom ta toplota ovo ono, iako se sećamo prošle godine. Bila su, ja mislim, tri noćna za redom. Finale u 5 popodne po njihovom. Da, ali mislim da su bila tri noćna za redom na početku. Sve je bilo Coco Gauff pre njega, to pamtim. Da, jeste. I ovaj, ta tri noćna, i posle su sve bili dnevni. Sve više i više se bliže u tom vremenu kad je finale. I slično nešto očekujem i sad. Big Brain. Big Brain, IQ 200. Taj početak US Opena prošlog je bio interesantan. Ovaj, meč je neko završio bio prije njega i onda smo mislili evo ga sad kreće on, a onda su upali sa himnom, sa nekakvom, sjećaš se, bukvalno su ljudi napravili pozorište ono veliko, pa se Billie G. King obraćala jedno pola sata, pa je onda su nekakvi plesači, pa onda je bila nekakva pjevačica koja ja mislim da je on sjedio tamo u onoj slačionici i samo dajte ljudi da krenem nekad. Nekada. Sovao više vi ili on. Pa ono je vjerovatno bilo koliko se to razudovlačilo, koliko je počeo 11 uveče. Pa da, pa ja sam dosta psovao to. baš je bilo užasno. Aj pre Alcaraz i Sinera Srbe, da pomenemo u Njurku. Đere koji, to je Novakov rival u drugom kolu, Đere ili Štruf. Đere je trenutno na nivou Jovane Jeremić, to negdje sa poteniskim sposobnostima, tako da... On je toliko oštro, bre. Tako da... Vratit će se, ajde. Pazi, ovo je u ravni sa onima što si ti rekao da će ti igra polufinale Grand Slema. Pa dobro, sad smo mi dva ekstrema. Da, tako je. Zato sam to izgovorio. Šani se, ne, Laci je, nemoj se ljutiš Laci, ali stvarno je u katastrofama, pa, skandalnoj formi. Koliko znamo, ne muči ga nijedna povreda, tako da verujem da će se on vratiti u jednom trenutku, da li je taj trenutak sada. Bolje ne mora ni sada se vraća zato što ćeš igrati znovu kod drugog kola. Pa ne, baš mu je to bez veze. Sljedeća sezona. Kako je sljedeća sezona? A mislim, pazi, on je ispao iz 100, sad će izgubiti još verovatno bodova za US Open. Morat će da se gilja više na šljaci. On će morati i dobro da se... Ne funkcioniš u posljednje vreme. Biro je challengere na šljaci umjesto Cincinnati-a, Montreala, ovoga, onoga. Morat se sačuva čovječe za Australijan Open da napravi sebi što bolju poziciju za Australijan Open. Ove godine, treće kolo. Treće kolo... Kazo prvo kolo, 3-2. Subota sobi, Đere u polufinalu strane Opena, ponedeljak Đere ispada prvo kolo. Teren 17, brate, pored Indonežana tamo u Melbourne Parku. Sjećamo se ono što smo gledali, 45 stepeni. Đere je govor tijela kao neki ofis radnik koji mora dode taj dan tamo. Da radi od 9 do 5, a trenutno je 15 do 5. Ja mogu da se zakunem. Ja vjerujem da Laci izađe tamo na teren i da koliko može. Ali njegov govor tijela pokazuje kao da on je slučajno tu, mislim, kao da ga je neko natjerao, pogurali su ga onako, iz slačionice su ga izgurali. A pazi, Laci, idi tamo. To je Đereo... Zaštitni znak. Mislim, to će i on reći, on je takav. A znam, ali Kazo posle toga pravi rezultat. To nije ni kritika, nego on je jednostavno takav. A se sjećate, Kazo posle toga pravi rezultat veliki. Dobio rune. Rune, i da. I ti sad gledaš Kazo kako... bio je taj jedan Vuk, naš dobri kolega. Gost, Vučina, jako dobar čovjek. Ja se sjećam, on je govorio Kazo, to je nenormalno dobar igrač, vidjet ćete vi tek
Kod nas ja ništa nisam specijalno vidio u toj pobedi od 3-2 protiv Đere. Ništa spektakularno nisam vidio. Samo sam vidio jednog inertnog Lacija koji uzme set i ništa se ne... On je jednom planuo. Znači, on kad je uzeo set, ja mislim kad je uzeo taj drugi svoj set, on je ono, vidiš da je nešto pokušao sa sobom, ali ćao. Ali ćao. Šteta. Dosta Đereo. Kecmanović ni Šioka. Ako Kecmanović nastavi s ovom formom isto... Ako je Đera na nivou Jovane Jeremić, Kecmanović je ispod toga. Nije, ja se ali... tako nadam kad je on u Americi. Isto, isto je u katastrofalnoj formi, gubio od koga stigne. Izgubio je od Nišioke 2-0 u nekom Washingtonu. Da, relativno skoro. Recimo, ovaj Nišioka igra dobro, tako da tu će me iznenaditi ovaj, ako prođe Kecmanović. Komu je drugo kolo Kecmanović uopšte, jel to znamo? Mrzim me sada pogledam. Ja bih samo volio da se, zato što je meni njegov zaštitni znak, u stvari ta američka turneja, kako iz onoga prvog parčeta i ovog drugog, on uvijek tu, od njega nekako očekujem rezultate. Ali, ali se nije desilo sad. Da, nema ih nešto. Tako nema ih. Njemu nema je postalo to Australija, Indian Wells, Miami, tu da se iščačka i posle tamo posle. Stockholm i tako nešto. Topo. Očekujemo od Kecmanovića da zablista na Srbija Openu. Jako veliko prijavac, brate, svako radovanje. Da, o tome ne moramo sad ništa previše da pričam, ali sad kad sam već pomenuo, od 3. do 9. novembra, ko nije video, a tu vest je dosta jako pojela Sinerova, pojela Sinerova dopad. Jest. Jer ta vest je zvanično objavljena u 15 do 4, a u 4.20 recimo je Sinerov doping bio, tako da. Jest. Od 3. do 9. novembra u Beogradskoj areni, još se ne zna tačno šta, kako, zašto, ali sve što, ono što znamo je 250-ica umjesto Hihona ove i sljedeće godine. Podloga je naravno dvoranska brza, odnosno... Ja sam napisao u objavi na Instagramu beton, kaže kako beton u areni. Dobro, brate, brza okay. Podloga u dvorani, šta hoćeš? Da. Ko šta ti ništa, nije ti jasno što sam mislio. Tako da, od 3. do 9. 250-ica, vidjet ćemo, to je nedelja pred Pariz. Pre Torino. Svi koji ispadnu ranije, neki koji ispadnu ranije u Parizu, pogotovo oni koji ne idu u Torino, mogu da dođu. E, to ti je sad pitanje da li će Novak da igra. Da, pa ja mislim da će igrati pre to nego Pariz. Pa, verovatno. Bukvalno. Jer ga zabole za Masterse i za to sve nego će to da igra. A to sve jači bol ima tamo gdje treba da ima za svaki mogući turnir, pa, nego iskreno, po emocijama i onome, o njegovim potrebama. Iskreno, radi. Za naš posao bolje dođe u Beograd nego za nego... Pa lijepo bi bilo. Ali isto, pogledajte, malo rizična situacija u kojoj smo se našli sad. Mislim, ovi koji organizuju turnir, jel te Đole Đoković i tako dalje. Sad je kraj avgusta. Znači ti imaš 2 cijela mjeseca da organizuješ turnir koji inače organizuješ godinu dana. Imaš da organizuješ prvi put turnir u areni. Okej, ti znaš kako će to da ti izgleda, verovatno. Kao u Beču, podelit ćeš dvoranu, imat ćeš 3 terena tu, uzduž. Mogu 3 da stanu? Pa, ovako će se igrati. Znači... A to je, mogu 3? Realno, pa, verovatno mogu. Imaš malo će ona, tribine smanjiti, verovatno. Imaš ona crna platna, jedan deo izabereš da ti bude kao central i da, ćao. Da, imam, ne, bilo je takvih turnira. To. I sad je tu pitanje isto... Da li će to da izgleda kao dolazak ono nekog šejka tu, znaš, ono kad je bio Gaddafi s onim kamilama i to, jer će morati bukvalno sve šatore da postave, teretana, kuhinja, players lounge, medija centar, ovo ono. Sve će to... Medija centar će najgore da izgleda to. Verovatno. Ali sve to treba sad rešiti organizacijono u 2 mjeseca. Izvini, ta arena nije slobodna 2 mjeseca. E, to je druga stvar. U toku održavanja turnira jedan meč će morati da se odloži i jedan koncert, ono što sam vidio za sada. Za sad. Zvezda Alba. Jeste. Partizan je tu nedelju u Parizu i koncert ne znam nije koga. Ali, kao. Ali gde će se igraju kvalifikacije? Zvezda isto prvog igra sa Panathinaikosom. Kvalifikacije će tu negde, tu na šljaci gore, na teniskim trenima Đukić šljaka. Ono, ide se za Pančevo, ima organizovan prelaz. Imaš oni Nottingham i ostala sranja pred Wimbledonu, što si igrao oni challengeri, znaš da si igra, to je trava.
Ali kad pad, mnogo pada kiša, prelaze u, na beton. Ništa, pa to ti to ide u Borči, se igraju kvalifikacije. U halu, 95-icom putuju. Ti odigraš tiket, aha, trava, dobar je tu, mandarin, tu, ono, tamo uđeš sa starim igraju na betonu. Smejlo neko. Jako, vrati. Treba to menjati posle svakog seta podlaga. To je to. I to će biti stvarno veoma teško. I pitanje koje ćemo igrači moći da vidimo. Pa bit će neko iz top 20. Pa jeste, ali lepše je da ideš u Hihon, brate, novembra na 15 stepeni nego da dolaziš u Beograd. Da, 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 Hihon otkazan. Pa da, ali hoću da kažem... Ako se ne varam, Mets se igra... Isto vreme. ...te nedelje. Pa da. Što je okej konkurencija. Zaboraviš na Francuze, ali Francuzi ti, šta? Ali dobro, to će biti lepa prilika nekom klincu srpskom da se da wild card. Neki Marko Maksimović, Ognjen Milić, ko već zasluži. Spadne renka. Sigurno, imamo tih nekoliko klinaca koji svi, barem 2-3 wild card da to podelimo. Neko će dobiti za kvalifikacije i... Jeste, samo što bi trebalo da iskoristiš to, da se najbolje moguće predstaviš čitavoj svetskoj javnosti. Ne zato što to je neki veliki rang turnira. Mi prvo treba budemo zadovoljni što je on 250. Prvo treba bude prezadovoljan čovjek. Pa da. Ali oni bi trebalo da smatruju da kod je Grand Slam kad dođe Novak tu, svi gledaju na taj turnir. Znači, kao da je Masters, samo zato što je Novak. Ali dobro, to je bilo predstavi se. Svaki put za sada. Znaš. To je stisno. Srbija Open je od strane tih što ih nadgledaju i od strane javnosti toga svega dobio odlične ocene za organizaciju. I treba da bude. Imali smo mi primedbe iz nekih drugih razloga, vamo tamo, ali što se tog dela tiče, to su, ono, treba da bude što možemo više. Srbija nije izgledala turnir zato što je loše organizovano. A čija je licenca, molim vas da spitam, Hihon, ili to nečija, čija licenca je? Pa neki, možda španski biznismen, nemam pojma. To bi vidiš, to je vjerovatno da znamo. Dve godine smo dobili turnir. Ba dobro, ne, gledam radi kupovine. Ne ja, nego ko treba. Ne ja, nego ko treba. Pa ne, ali da, to vjerovatno postoji ideja da se napravi, pošto će da se ukrupnjavaju turniri, 250 će se spajaju i postaju 500. Verovatno i mi imamo neku ideju da cijamo Cirija kao ono Bukureš, da se ujedini i da se napravi nešto. To će biti cirkus. Ali ko zna. Cirijakus. Da, cirijakus. Ali zamislite isto taj turnir bez Novaka. Pa ne znam, brate, meni je drago što imamo turnir, igrao Novak, ne igrao Novak. Ne, okay, meni super. Samo ne želim da ode stream i da na tribinama budemo ti, a i... Pa neće biti ni prvi ni poslednji i Milan Tomić. I Milan Tomić. Koji je čuven i išao da gleda kvalifikacije na Dorčulu za Srbiju opred. Zato sam i ja. Oni još dođu. Ja, boga mi, ja sam bio drugi. Ja sam čak gledao Challenger. Da se nismo znali. Ja sam gledao Challenger koji je prethodio tome... Ti se napio sa Taro Danielom. Ja i Taro Daniel, brate, i posle toga priča sa Kohlschreiberom, ono za vrijeme korone, ono je bilo žestoko. Ali dobro, ne, ja bih samo volio da se nastavi. Samo da mi imamo turnir, pa polako... Samo nek se nastavi. I da ga ima. I kad smo kod tog turnira, iskoristit ću priliku da pređemo i na sljedeću temu, da bi mi bilo drago da jedna wild karta ode Filipu Krajinoviću i da to bude zadnji meč. Da se oprosti to, u Srbiji. To bi, da, to podržavam. Znači, da to bude zadnji meč i stvarno da se napravi neka fešta. Neka dođe Fiće, brate, sa stomačinom ovako. Brate, neka dođe. Papučalo, brate, sa plaže. Neka dođe. On zaslužuje, on je jedan... Ne, apsolutno je zaslužio. On je dobio, on je u Beogradu dobio Novaka pre 15 godina, tako? Pa jeste. Pa jeste, da. Tako da, apsolutno. Mislim, to je idealna prilika. Mislim, ako on hoće. Ako hoće. Ako imamo sad završio karijeru, to je verovatno. Da, ali ako neće, brate, evo, organizujemo egzibiciju drugog. Da. Okupimo sve te, ljudi, ajde, dodelimo plaketu Filipu, ovo ono i tako dalje. Neko će reći tu kao, ma kakav Filip Krajinović, ala bre, 26. tenisar sveta. Igrao 5 finala, nije uzao titul, okej, nije uzao titul, igrao finale Masters, igrao 5 finala. Igrao za reprezentaciju XY puta. 26. na svetu. Čovjek je bio na setu od osvajanja Mastersa, bukvalno. Mi se sprdamo sa njim, stvarno, ono, kao i sa svima ostalima, brate. Ono što nemoj... Ja da čekam da dođe neko i da se sprda s nama. Da. A šta vi, brate, niste ni u 1000 novinara na svetu. Ajde, bre, magar si jedan. Najviše, najveća vređalica je od brate Đukića bila meni dok nisam bio tu. Da. Ne ljutim se, poštujem apsolutno maksimalno, da neko ne pomisli, ali da. Da, treba nam više toga. To.
Ne, stvarno treba Karajinoviću, treba to dati, jer ljudi, kod nas Novak je osvojio sve živo što se moglo osvojiti. Prvi je na svijetu bio 100 godina i ti sad nikog drugo ne poštuješ, što je, na primjer, ne znam, Janko bio 8-9, što je Viktor, ovaj bio, Viktor, bio 12. Viktor bio 12, i ova dvojica, trojica, svi bili u top 30. Mislim, i Đere, i Lajović bio 23. Znači, svi oni su bili krem de la krem jednog sporta na svijetu. Oni su bili u top 30 najboljih na svijetu. Da li je Vajo osvojio? Da, Krajinović, eto, nije imao stvarno sreće u tim ključnim momentima da ga poentira i da bude gotovo, da se i on uključi u, ovaj, u ovu našu kolonu sa Lajovićem koji ima jako lijepu titulu, koji je Đere koji ima jako lijepu titulu. Ajde, sad Kecmanović ima Kitzbühel, to su ipak 250 stvari, ali i on ima čovjek titule, ali ovaj, eto, od Hamada očekujemo, brate, da ga i on probije nekad kad bude mogao. On je još mlad, ali stvarno mi je krivo što to Krinović nije uradio. Jako sam se nadao, Kvins je bio, je li tako? Uf, Berrettini. Kvins, dva finala izgubio od Berrettini, ja? Da. Kvins je tipa Budimpešta. Budimpešta, tako je. Bro. I izgubio je Pariz i još dva. Taj Pariz je prebolan, to je baš prebolno. Jack Sock osvojio Pariz protiv Filipa Krajinovića i završio karijeru. Taj dan se napio i nastavio da pije svaki dan. I prešao na pickleball. Da, tamo dominira jako to. Ne, ali to sam teo da kažem, da je Filip Krajinović uzeo taj Pariz, mi bi sad pričali o drugom najuspješnijem teniseru, jer jedini ima Masters. Tako je. Znači, mislim, Boba Živojinović je imao onaj razgovor jako dobar u emisiji gdje on stvarno predskazao neke momente koje ovaj, su tačni. On kaže da je on jedini na Grand Slamovima igrao polufinale i ti sad kad pogledaš malo bolje, tačno. Da. Gdje je ovaj ova naša dva talasa, ja ga dilim u dva talasa, ova srpska u ovom vijeku, gdje su ostali u polufinalima Grand Slamova? Tačno. I da. To možda Bobi daje, daje mu dosta. Pa Janko je bio Viktor. Viktor dobio Nadala. Viktor dobio Nadala. Janko dobio Novaka, Federera koliko bi izgubio? 5, sve to. Jeste, pobio se ono 2010. Znači, to je bilo opasno. Igrače koji su mogli sa svima da se biju i da pobjede čak. Da. Ovaj, ali jednostavno, ne, mislim, nije isto ti na nekom turniru tu pobediti u nekom kolu nekoga od tih najvećih. Da, nije normalno. I koliko treba, 5 mečeva da pobediš na Grand Slamu da bi došao do polufinala. Da, tako je. To nije isto. Ne, svratimo na US Open. Ajde, držaj. Lajović ima dvedeve, prvo kolo, opet Duci nije mu sreće. Brate, stvarno. Znači, mislim da Duci sad očajava trenutno, dokle pričamo očajava Duci, brate. Na Wimbledonu Dimitrov prvo kolo, na Roland Garrosu Fritz drugo kolo. Tako nešto, drugo da. Kolo. Prvo je dobio Rusa. Safiulina. Da. U 5 setova, da. Što isto nije lako za prvo kolo žreb. 3 ujutru. Da, i ovaj drugo kolo Fritz. U Australiji se nećem koji je bio, vjerojatno isto bio neko zajeban, tako da Duci baš... Pa ne, pa, ali svake godine jedan naš teniser tako na grabusi. Da. Ko Đere isto... Ni krem ni dužan. Đere jedne godine non stop, kad nije bio nosilac, ono... Samo Rubljov i Medvedev su mu ispadali konstantno. Da. Čovjek igrao na svim dijelovima svijeta sa Rubljovim i Medvedevim. To. Znači, ono, samo ga sasiču u prvom kolu, ono, tup. I on njemu to stvarno išlo na živce, ono, iz onih konferencija, ti viš da njemu to ide na živce, ali... Da. Mada, Duci... Volim bi da Duci da ga Filipova penzija nekako motiviše, da mu da neku da otluča nešto skriveno u njemu. I da mislim, Medvedeva stvarno. Da naša Mara Medvedeva, koji je u katastrofalnoj formi. Da. Mislim, izgubio je od Lehečke i od Davidovića Fokine. Da. Fokina kad ga uhvati ludi moment, on stvarno... A naš Duci, Fokina... Trenutno je bolji Fokina, ali znaš, to su sličnog ranga teniseri. Lehečka isto, samo Lehečka, ajde, može bude malo bolji. Mi, on da, negdje da. U kontinuitetu napravi neki fini, neki fini nizić. Da. Yes. Kecmanovića smo rekli i čekamo Hamada da... Čekamo Hamada da reši ovo... Besavaredija, Indica, Amerika. Besarabi. Mislim, kad budete gledali ovu epizodu, već ćete znati da li Hamad prošao, u glavni žreb ili nije. Bože. Ajde, daj. Pomozi, daj, vrate, daj. Da, može da upadne kao kvalifikant na neka
jako zanimljiva mesta u žrebu. Jedno od njih je Novi Đoković, drugo od njih je Carlos Alcaraz. Jedno je kvalifikant protiv kvalifikanta. E, to je idealno. Jedno je Vavrinka, jedno je... Mufis, Carreño Busta. Eto. Sad ne znam još koliko ima Carreño mesta, Busta, ali to je... Carreño Busta baš dobro igra, tako da. To mu ne bih želao, ovaj, ali da, vidjet ćemo. Prvo da prođe, da se ovredi. Daj, samo neka uđe u glavni žreb i još ja neka skuplja te... Ovaj, neka skuplja te glavne žrebove, samo da se... Da, ne, samo na US Openu... Ja ne znam šta da mislim da. Više... Ne, u Australiji nema. Samo nada. I ti non stop se nadaš. On sad može da ispane 300 puta. Koliko sam se iznervirao kad je ispao na onom challengeru od onoga Buse iz Peru. A mislim, ja te smatram da ti si... Tu si. Znači, molim te, probi. I ti svaki put kad ja mislim da ćeš da probije, neko probije tebe, i to nekih za koga sam vidio samo, uopšte ne znam mu karakteristike igre, niti bilo šta, ali nikad nisam ni smatrao da treba znam karakteristike Busa iz Perua. I onda, vrate, ti vidiš kako izgubi 300 i nekog igrača i totalno me izdeprimira me, ja taj dan razmišljam o tome. Evo, neću da povezujem gašanje srpskog tenisa za njegovim lošim rezultatima, ali on mora da bude taj kontinuitet. Što se mene tiče, on mora da uspije. Da igrač koji... Hamade, moraš da uspiješ. Igrač koji može da odigra onako protiv Medvedeva i da... šampiona Montreala, Masters u Montrealu Popirina opere 2-0. Na šljaci koja je Popirinu čak i omiljenija podloga. Fokino dobio 2-0, da onog Lehečku isto bude na set loptu 1-0 i da Tsitsipasu trebalo je da mu uzme prvi set, iako je taj meč bio katastrofalan s obe strane, ali opet do igrača koji je gubio od Busea, koji je gubio od ovoga, sad je u Kerryu, izgubio od Tristana, Tristana Boyera. Razumeš, 237. Tristan Boyer je pravo ime crvenog moćnog rangera, vjerovatno, ja ne tako vidim. A to je samo glava. To je samo glava. Znate li kakav je on... Znaš što je Hamad rekao ovdje pre 7 mjeseci, tu je sedeo, da ti sad sediš. U istoj stoli. Možda isto i ruke prekrstio. Isto ovako je sedeo. Ne, on je ovako. Isto su im dani tek. Dokle više. Pitao sam ga nešto u fazonu šta misliš, kao koliko tebe deli od Sinera i Alcaraza u tom trenutku. I on je rekao, što se tiče udaraca, tu smo negde. Što se tiče glave i još nekih stvari onako sa strane, tu moram da radim vamo tamo. I to je nešto što se nije promijenilo do danas. Ljudi, da vi znate kako je on na Mastersu u Rimu radio pravu stvar. Vi ne znate koliko on imao samopouzdanje sa svim što radi. U jednom momentu je stvarno ličio na nekog ko će da bude jako brzo top 20. Toliko može li biti pozitivno nepoštovanje protivnika. Znači, nije on absolutno njega psovao, nije ništa radio, ali on je toliko nije imao respekta prema onome što je preko puta. Ni Davidović Fokina, koji sam prvi set odgledao sa krova medija centra u Rimu, sam gledao zato što je tačno teren bio ispod medija centra, koliko je to fino izgledalo i dobro i koliko je on bio siguran s onom njegovom pesnicom kad pokaže ovako. Ono protiv Medvedeva je top 10 igrač. Protiv Medvedeva, neću sad, da pričam. Sad, razlika između top 10 igrača i potencijalno top 10 igrača je da takav meč mora zaigraš stalno. No. A on ga je odigra jedno. Ali to jeste, znaš, top 10 igrač. On je skonto, to je ono kad se više ne plašiš da radiš onu egzekuciju za koju ti stvarno misliš da ćeš njega da pobjediš sa tim. A to je one skraćene loptice koje on njemu davao, vrate. Idemo tako, vidimo da mu ne prije. I Beken mu je radio, grešio je Hamada, grešio je zato što se pitao. Ali htio je da se pita sve vreme. Odaljio je Medvedeva koji inače izađe u publiku kad prima servis. Na parking je poslu. Ukolo je tamo bio negdje s onim servisima. On kao da je vidio šta mu treba i to je ono kod tih pravih igrača koje primjećuješ u top 50 kad osjeti taj moment šta mi je potrebno. E tad je Hamad osjetio šta mu je potrebno i na to je gurao. Dvije, tri greške su odlučile taj meč. Yes. Pa bilo je 4-30 na Medvedev sve. To je to. I ti sad posmatraš rođe Medvedev, stvarno, ajde da kažem, bilo bi mi glupo sad da kažem, ali bi oduzeo od Hamada to, ali stvarno mu se nudio. Znači, ne želim Hamadu da oduzmem što je radio, fenomenalno je igrao, ali čovjek koji pravi, ne znam, čak možda desetak ih je napravio duplih servis grešaka. On je pravio duplu servis grešku konstantno. On je bio u panici protiv njega. E, ali to isto dolazi, da, u panici. Zato što ga je ovaj terao da ne zna šta da radi, da ne zna kako da se postavi, da mora da menja koncepciju, što ne želi. Razmjene su bile skroz njegove. Da, jeste. I to je meni, ja sam,
Znači, evo, i dan danas se sjećam ovaj, kako je bilo posle toga. Vuk je već to pričao kod vas, kako smo ga dočekali tamo, kako on nas u stvari dočekao. I stvarno mi je dao nadu, evo ga, tu si čovječe, idi sad, ajde, idi, odmori se, pojedi nešto, spava, idemo dalje. Pazi sad ovo, vi ste tada je Hamad ležao na podu, znojav, sav, možda čak imao neku ranu na sebi, možda je pao na šljaci. Možda sam mu prenio nešto. Vas dvojica ga grlite, dižete, stapate se sa njim. Šta da ste vi tada imali? Klostebol. I on ne bi mogao to da objasni ljudima. Tako je. Ma, bukvalno. E, to da. Šta da je tebi Vesna, pre nego što si pošao tamo, namazala nešto u neku ranu? Namazala, to je to, vrat ili nešto tako. Ti zaboravio da ti ona uopšte to namazala. To je to. Ja Hamada iz ljubavi, razumiješ, ono, pani mi na grudi, brate, kako si ovo dobro odigrao. I on padne 2 godine za doping. I padne na doping. Mislim, zaista. Mislim, ako je ono, Sinerovo moguće, sve je moguće. Nemoj slušaš ti ovo Hamade što ti priča, volim ja tebe, brate, neće se ovo desi. Dostanem u pristi. Tuširat ću se svaki, pre svakog kontakta. To je to, znači, ne, brini se od strane, mene ne. Da. Ali stvarno je to, ovo je dobro ovo povezao. Pa jest. Da se vratimo na Sinera i Alcaraza. Ajde. Na žrijeb. Na žrijeb. Alcaraz znači prazen. Prvo, to je... Alcaraz kvalifikant, drugo Šapovalov, Botik van de Zanschop. Treće kolo Draper. Draper igra fino. Draper igra fino. Znate koga bi volio kao kvalifikanta da naleti na Alcaraz? Hamada. Ne. Joao Fonseca. A to je onaj mladić iz Brazila. Koji trenutno je u tiebreaku prvog seta sa izvesnim Spicirijem. Fonseca koji će biti top 5 tenisera u najboljem slučaju. Svi kažu, da. Sapun 18. Mnogo dobro mali. Sinner samo možda bude bolje od Sinnera. Znači, nevjerovatan je mali. Da vidjet ću, Šapovalov, Botik je u drugom, Draper u trećem, što može da bude zanimljivo. Draper koji je dobio Alcaraz u Queensu ove godine već. Četvrto kolo, Korda Tabilo. Korda koji zna da igra sa Alcarazom, ali je isto mental. Mislim da Tabilo nema šanse da održi ovaj ritam koji ima. To nema tu, to nema što. Četvrti nove, Hurkacz Deminor. Uf, dva lika koji iz povređivanja, prošli ratove, obojice. Ali ako budu zdravi, pa da. Ako budu polufinale zdravi, Medvedev ili Sinner, jel te i posle Đoković ili Zverev. Ali Sinner ima dosta neugodan put. Ovo nije lak žreb za Carlos Alcaraz. Nije, ali nije nešto ni da sad zaplače, mislim da taj Draper nema, može... Nema neke, da kažeš sada, ne znam nekakve igrače, ali ima neke koji su onako nezgodni su. Jest. Nisu zajedani, ali su nezgodni. Tačno. Da. Dobra definicija. Da se izrazi. Jest. Ali zato Sinner ima jednu... Je isto zanimljiv žreb, jedan li ga, ne znam. Šta mu je? McDonald prvo kolo, to se čisti. Mikkelsen ili kvalifikant drugo kolo. Mikkelsen koji je dobro igra na betonu, mučio ga je u Montrealu ili Cincinnatiju, ali opet. Igra se na 3 seta. Pa dobro, da. Da, nema tu. Uvijek treba da se to razmišlja o tome, treba 3 seta da uzmeš njemu. Treće kolo, Đari ili Vavrinka, obojica su u užasnoj formi. Četvrto kolo, Tommy Paul ili Fis. To može biti. Tommy Paul. Jer Sinner nema ono što ima Alcaraz da Tommy povuče ručno Tommy Paul. Da. Alcaraz nekako može nekako više da ti, lakše da ti ugasi momentum nekim, kad ti misliš da si baja. To, dva passing shota, brate, spektakularna i ti da, se gasiš. Da, i ti si gotovo. Sinner, vrhunski teniser, i kad nije na dopingu. Nema to nešto. Ali opet, znaš, da. Vidjet ćemo, Tommy Paul isto čudan. Pa ne znam, ali Tommy Paul ti je lik koji je već igrao polufinale Grand Slema, nije to njemu baš neobična situacija. Jezno, protiv Novaka igrao Australiju, tako? Australiju. Samo što mu je Novak baš pokazao o čemu se radi. Dobro, ali Novak u Australiji, vrat. Baš, nagradio ga je bio. Četvrtfinalac Tsitsipas, Felix, Auger, ali sin. Mislim da tu nema nikakvih problema. Tommy Paul je izgubio od Kecmanovića u Australiji. Ove godine. Jest. Na onaj... 2022. Tako. Pa da. A Tommy Paul je unakažan to jer nije teo da pruži Novaku ruku na Liverpoolu. Tako je. Ovaj se naljutio. Baš nije mu bilo milost. Ima teorija za taj klip da su oni rukovali pre toga i da stvari do sve lažno drama. Marim su me optužili da širim lažnu dramu kada sam postavio taj klip. Sami googlajte i nađite. Da. I to je to. Polufinale. Alcaraz. Kako je Medvedev ovog put? Možemo li to vidjeti? Zato što ja bih Medvedeva baš volio da vidim malo dalje. A kakav Medvedev? Kako, brate? Ispada u prvom kolu. Lajović rješava to. Ma šta vam je, ljudi? Vjerujte mi, Medvedeva nikad ne otpisuju u Americi. Ma da. To jeste. Dobro, to kažemo, jest. To je dobra stvar
za Novaka što su njih trojica tamo sve sa te strane. Sve su i pokupili tamo, vrate, stavili. Oni će baš dobro se pokomate. To može da bude i to će njima isto biti pakao šetanje iz termina u termin. Nećeš igrati na Arturešu svaki meč, verovatno. Da. Neko će morati da pređe na Armstronga. Tako je. Biće odlaganja, biće... Vidio sam isto, vreme će biti baš loše u Americi. Kako? Da, nisi gledao. Ja, nisam. Prva nedelja, ono, lepo vreme, 7 dana sunce, druga nedelja, pakao. Sad... Pa kao. 4 dana kao ono 80% šanse kiš. Evo ti ga me dovedem. Duci, drugo kolo Morožan ili kvalifikant, treće kolo Bereks, Kotov, Kobol i Duckworth. Pa što? Ovo mora se proći. Četvrto kolo, Tsitsipas ili... Oželio si im. Prate, čovjek ima... To bi morao Tsitsipasa i njega. Oni uvijek imaju neraščišćene račune. Da. Ali vidi, fin putić do četvrtfinala. Mislim, žao mi je što će da ispadne u prvom kolu od Duci, ali... ali u slučaju da ne ispadne, napunit će se samopouzdanjem sa tri lagane pobjede. Ima dobro priče. Ima fin put. Ima fin put. Imaš ti neku pitalicu, brate? Ha, imam, brate. A ćemo preskočiti pitalicu ovaj put? A što? Baš je dobro. Baš je dobro, brate. Ajde. Baš je dobro. Ima iz glave. Da. Ajde. Znate li ko je teniser koji je suspendovan zbog korišćenja kokaina? Dan Evans. Ne. Gaskije. Ne. Robbie Fowler. Ne. Robbie Fowler. Kaniđa. Agassi. Ne. On je metamfetamin, Agassi. No. Je li imao kosticu neko taj teniser? Koje? Kosticu je davno. Pa imao je. Onako. Ali bio je najbolji na svetu, to ti je drugi hint. Novak Đoković. To bi bio spektakl. Ekskluzivno otkrivao, ako niste znao. Da. Bio najbolji na svijetu, čoveč. To što je neko napisao komentar... Kafeljnikom? Ne. Ali komentar kao da su Novaku našli ovo kao Sineru, da je dopingovan. I neko kaže, oduzeli bi mu pare, sve bodove, sve titule i vozačku. I vozačku i zdravstvenu. I vozačku. Ajde, ja možemo. Može daj drugi hen, dajde, napravo nikad ne pogodi. Najmlađi, sa 20 godina je već imao 4 Grand Slema. Sa 20 godina imao 4 Grand Slema. I po tome je najbolji u istoriji tenisa. Boris Becker? Ne. Landl? Ne. Što si rekao ti? Landl. Michael Chang? Chang nema. Nije. Ne treba sam Robbie Fowler, šta se čudiš? Ali neka je starija klasa, brate, nije mlad, sigurno. Boba Živojinović ga je dobio. Pa ovaj... Bože. Stefan Edberg? Ne. Nije. On je bio rani. Pa ne znam ko bi mogao biti onda, čoveč. Neko očigledao. Baš očigledao. Pa neko baš ono izbija. Prvi je čoveč, mislim, bio. Znači, nije, da nemoj ovaj to, Rios Villas. Ne. Nemoj broj, svaki dan ga bukvalno gledamo. McEnroe? Nije McEnroe. Nije Villander valjda bio. Villander je bio pozitivan na koks. Dori ima takvu facu. Kakav gazi. Ima takvu facu. Ima nos za to. Da. Kuku. Da. Evo vidiš. Čekaj, vedi, kako da nismo znali svih onih godina kad je Villander... Bukvalno i Janis... ...ni podaštavao Novakovo sve, da na našim medijima nije grmelo. Bivši zaveznik od kokaina, narkomančina prljava. On je bio suspendovan zbog toga i ja sam na internetu našao samo 2 članka koji su bukvalno skenirani iz New York Timesa iz 96. kad je obelodanjeno to. I to je to. To je veće zataškivanje od ovog Sinerovog. Da, prvi slučaj. To je vrhuski. I onda mi izleće kao Villander priča nešto o dopingu. Čekaj, stani, brate. Koliko da priča ako nema neko iskustva? Iz prve ruke, brate, da. Čekaj, što se je, na kokain? Kokain. Pa dobro, to nije doping. Da, to je kokainski poljubac. To je droga, brate. Moramo da napravimo razliku između dopinga i droge. A pali su oni Novaček istovremeno.
Verovatno je bilo žurka jaka. Zajedno su, to je to, proštalo je. Da. Možda, da. Ne znam da li se neko od njih dvojice pozvao na kukajski poljubac. Pa to, ne znam. Ali to bi bilo dosta. Jedan ili drugi. Obojica. Stalo mu je na brkoj. E, hoćemo na pitanja, pošto ih ima dosta. Na pitanja, da. Ovo je bilo brzo. A već nijemo dosta. Da. A da, inače bio pozitivan i na marihuanu, ali je New York Times napisao... to je lako zanemarljivo. To la, pa da, pa to ne, to ne poboljšava okay. performance. Ma, da, to uspavljuje ga na terenu i to samo se smije. Smije se duplo i se izgreci. To je okej ako mi kažemo to u podcastu, a ne baš ako... Ne, ne, to je bukvalno ono, reč, pozitivan je na kokain i marihuanu, ali marihuana je lako zanemarljiva. Ne bi me čudilo da to bude, da je to stajalo i u objašnjenju zvaničnom. Zamisli Vilandera. Vade u sad ili koga. Vilandera koji se smije, ovaj u stolici govori 40 law, i ovaj govori law. I smije se. E, ono što sam teo, nego smo prešli na water drop pauzu, ovaj, sam zaboravio da kažem zašto generalno ljudi ne veruju antidoping agencijama, zašto i stalno gledamo dvostruke aršine, iako nije isto, nemamo ista pravila, ne deluje da je isto ili šta god da je. I ovaj, iako nema veze sa ovim, ali zašto je nešto što je meni sigurno odmah padao na pamet, kad mi padne na pamet neka antidoping agencija i zašto sam onda odmah budem u fazonu, ovdje mi nešto sumnjivo. Da li ste vidjeli članak, iz Reuters je objavio pre sred olimpijskih igara, da je USADA, USADA, znači američka antidoping agencija, priznala da je pre nekih 10 godina, ne znam to čom pričam. Ne, znači, da vodi ovo, brat. Dva ili tri, nekoliko američkih sportista je bilo pozitivno na doping. Oni su im rekli, nema veze lagano, samo vi nama drukajte te što su vam dali doping, što su zaduženi za distribuciju vamo tamo, i mi nećemo nikom da kažemo da ste vi pali za doping i moći ćete da se takmičete u svim takmičenjima međunarodnim ovim, neće vam biti ništa oduzeto. Znači nisu imali dan kazne, dan suspenzije, nije im oduzeto ni 400 bodova ni 30.000 evra. I pa, znaš slučaj čuvenog španskog sistematskog dopinga, gdje je dokazano da je 10 sportista sistematski dopingovano, bla bla bla, nisu nikad objavljena imena, zato što je neko uništio sve uzorke pre nego što je WADA došla kao da vidi. Na tome piše 2 tenisera, 3 biciklista, 3 fudbalera, bla bla bla. Znači, sad mi možemo da nagađamo ko bi to moglo biti. 2 španska tenisera, ne znam sad to koje godina, na primjer 2012, lupam sad, su nađeno da su dopingovani. Nikad nisu suspendovani. Ali znam. I onda je sad WADA bila u fazonu, ljudi, da li ste vi normalni? I znaš šta kažu oni? E pa mi mislili da tako može. Mi smo mislili da je to okej. Okay. Mi smo mislili da to piše kod vas da može. To bukvalno tako ide saopštenje u sade. I oni kao, ali ne može, zašto vam je to palo na pamet? Jebi ga. I to je to. Ali... I onda ti kao veruj Amerikancima. Zato što... to je mala cena koju moraš da platiš da bi se izborio sa mnogo većim problemima. Da. Ok, jeste u vašoj zemlji, a ostatak sveta, to što su oni išli i kažu da je jedan bio, jedan koji nije ništa nikad osvojio, bio je profesionalni sportista, jel te, ovaj, takmičio se na svetskom nivou, a jedan koji je bio malo poznatiji i koji je potencijalno i nešto imao. Ništa se nije desilo. Da, samo da se ogradimo za sve ovo, razumeš, da ne budemo tuženi ko Nadal što je tuži onu političarku. Da, nismo, ne optužujemo Nadala da se dopimo. Da, nismo ništa pričali o tome. ali to jeste, taj problem postoji i bukvalno ako ti imaš neke ljude koji se očigledno ili neočigledno dopinguju, tajno dopinguju šta već, lepo dozvolite, rasformirajte WADA, može doping, svi šibajte na najjače. I ajde da vidimo. To da vidimo ko je najjači. Znači ono... Pa umirali bi ljudi na terenu. Okej. Okay. Jesi ti spreman da umreš na terenu ako se dopinkuješ da budeš bolji? Potpiši, druže. Sobri hoće da živi u filmu Purge. Pa ne, ali bukvalno ono... ja samo hoću da kažem da treba da bude pravedno. Barem u sportu. Ako imamo ta pravila, to su ta pravila, svi igramo tako i ćao. Da, neki Tyson Kwiatkowski u nedelju osvaja US Open, u ponedeljak sahrana. To, taj svet želiš da gledaš. Pa dobro, ali ako je on spreman na to, a vrate, šta, gimnastičarki s 12 godina puše cigare, vrate. Jel da? Pa, vrate, da ne bi imale potrebe da jedu i to dalje.
O, to pametno. Je, razumeš, to nekad, to nekad ja radim. To su neke stvari koje se rade, ali ono kao nikotin nije, ne povećava dobre performanse i to. No, nego te iskraćuje. Tako. No. Jaj, večeras ne moram pušiti cigare, samo ću joj gledam Hamada protiv Basavaredija, to... To ti je dovoljno. To mi je dovoljno. Idemo na pitanje rakitaša. Ajde. Ima ih dosta. Moj dobri prijatelj Stefan Lepro se javlja i pita kako funkcioniše saradnja WADA i ATP i koliko na to utiče PTPA. Da li je odluka o nekažnjavanju, ne, u zagradi Sinera, doneta da, da se ne bi bacila senka na sport? PTPA ima uticaj nula. Nula, to uvijek PTPA da znaju. PTPA se trudi da ima uticaj, ali još oni pokušavaju, ima ozbiljnih ljudi tu, vrate, koje bi trebalo da imaju bilo kakav uticaj, ne bilo kakav, nego jak uticaj, ali nemaju. Eto. Sve dok ATP drži apsolutno svaku vrstu monopola nad tenisom, nikad PTPA neće imati bilo šta. Eto, tako će to da izgleda, dokle ne dođe do nekog konsenzusa među svim igračima i da okrenu svi leđa ATP-u, onda će da se dešavaju promjene. Ja mislim da će se desiti nešto zbiljnije, jer mislim da Novak neće da pusti da to ode tek tako niz vodu. Pa on bi ga ugasio do sada ATP-u. Da, ali da je potrebno još dosta vremena. I bukvalno mislim da je potrebno barem još 5 godina. Da. A ne, minimum. Da. Ali to je bukvalno ko što ljudi sad kažu, aj, svi igrači neka se povuku ko ono Piliću kad nisu dali da igra Wimbledon, da se povuku svi zato što je Sinner dopingovan. Ko će se povući? Pa nikad. A pritom, stvarno situacija oko Sinnera nije oko njega lično. Da sada kažeš da je on nešto, ono što smo pričali malo pre, da on kao on u stvari najverovatnije nije kriv da je sve ostalo krivo oko njega. Znaš, nemaš ni dovoljno jak razlog da se svi ostali povuku. A saradnja WADA i ATP-a ne postoji od 2022. Eto. Znači, to smo već pričali. Ali smo rekli da WADA i dalje može da podvine slučaj na više nivo i da ode u sud za sportsku arbitražu. Oni su za vrhovni... Što me ne bi čudilo iskreno se desi. Jer je WADA ozbiljna organizacija u smislu rigoroznosti. Kad se završi sezona u Turinu. Pa posle. Da vidimo. Ili na kraju karijera. I onda će retroaktivno da oduzmu sve Sinneru, ali neće u stvari da mu oduzmu, nego će samo da... Pa ko zna to? Ne, da, više vidiš da to proizvoljno rade, brate, to nije... To zavisi to jutro kako ustane ovaj koji sudi. Bukvalno. 25O02J kaže, ja mislim da Sinneru treba oduzeti onaj Australian Open, lepo ga dati Noletu. Ima 9 lajkova. Pa dobro, pošteno i treba. Da. Treba. Imaš argument za to? Nemam, ali treba. Nema, treba, ja bih volio. I dati mu onaj 2022. kad je deportovan. I Medvedev 2021. za kalendarski, jer realno nije fair da ga je Medvedev tamo. I Wimbledon koji nije održan 2020. isto Novak. Apsolutno. Čekaj, jesmo zaboravili još neki. Daj da zaokružimo to na 30 pa ćemo razmislimo još. Ma da, dodaj neki u dublu, vrate, pošto nije igrao. Ne, ovaj, nema smisla. Kad ga je dobio Istomin. Kako da, Istomina te dobije, druže? Stvarno, Istomina i naočarima ne može da ga dobije. Ali stvarno ne. Mislim, ne možemo mi sad da nagađamo da li on imao to isto u Australiji, koliko god pa mi sad razmišljali. On nije tad bio testiran pozitivno u Australiji. Da. Taj mjesec nije, to je januar. Jest. Znači sve je okej, sve čisto. Sve čisto, tako da nema govora o tome, nećemo sad izmišljamo krive drine zbog ovoga, budemo realni. Čak i mi. Johnny Mihajlović, da li će Novak igrati Srbija Openu u novembru i kada možemo očekivati da se puste karte u prodaju za taj turnir? Pa pričali smo o tome da li će igrati, ko zna, voljeli bi, mislimo da hoće, ali ne znamo. A karte za turnir, ne. Ja mislim da karte moraju ekspresno mu puno. Da, moraju odmah. Pa moraju, da, nisu još, ali da, kontam da do kraja avgusta bi trebalo se puste. Čim se načela organizacija napravi. Jer već ulazimo da do 2 mjeseca do kraja do početka turnira. Odmah. Pogotovo da znaju ljudi ono. Treba doći na Davis Cup. Ma da, ma već mi je pitalo dosta ljudi, kad će biti karta ovo, hoću dođem iz Berlina, odavde. Pa sigurno, pa to ti je idealna prilika, gledaš Novaka, posetiš porodicu, jedeš nešto ljudski. Odlična stvar. Gađanski pita da li će Hamad imati bolju karijeru od Filipa? Hamad apsolutno ima šanse da ima bolju karijeru od Filipa, absolutno. Hamad ima šansu da ima bolju karijeru i od Ducija i od... Ajde, Miša je dalje mlada, ali i od njega i od Đerea. Potencijal postoji da ima bolju karijeru i od Viktora i od Janka. Jako,
što je trenutno jako teško, ali postoji mogućnost, gde, na primjer, za ne znam nijakoga ne postoji mogućnost, barem što postoji je dovoljna stvar, ali i Filip je imao potencijal da ima bolju karijeru i od Viktora i od Janka, pa ga nije ispunio, iako ima vrhunsku karijeru, jebi ga. A mislim da se to na kraju svede na koliko si odricanja spreman. Pa da. Svi imamo neki prag odricanja, ono... Ja mislim da mi možemo već da zaboravimo na taj njegov neki postepeni ulazak tamo gdje treba da uđe. Ja mislim da on može da uđe samo u blicu. Pa da. Da će to da se desi u dva mjeseca onako da ga upumpa i da ode naprijed, ono, ne znam, osvoji jedan od 250 i uđe u četvrtfinale nekog Grand Slema, idemo odmah naprijed i ti si tu u izabranom društvu, lakše će ti biti, prvo ćeš da budeš... Eto vidi koliko se malo minja. U dva turnira, jedan od 250, recimo jedan Grand Slam četvrtfinale, osmina finala, ajde, ti si već naprijed jedno 40 mjesta. Ma da, ti si 50-60 i druže, svaki master, svaki Grand Slam za garanton. Ako si dobar i ako se ne povrdiš i... Nije lako toliko ispasti iz tog društva. Ne, ne može. Ja ti pogledaj šta je Miša Kecmanović radio posljednje godine dana na 50 na svetu. Duci isto. Lajaviću, Bože Lajaviću, Đerove je trebalo dosta. Ti nisu neki rezultati, Bog zna kakvi spektakularni na tom nekom najvišem nivou uz dužno poštovanje, ali ti si tu malo nešto. Tvoj moral je... Kecmanović, osmina finala Australije. Da, ali to je to. I tu si napravio podlogu sebi da si već miran ono. Aj sad da vidimo sve dalje. Mislim da za Miša je neki Stockholm. Ma jeste, igro je i finale Portugala ili kako beše nešto. Da, neki ještor ili... Mislim da to ranije. Ali nije, znači, to je višestruka dobit. Mm. Ideš, moralno si prvo, zato što si skočio, moralno si veći. Finansijski si... Tako je, kad sebe vidiš na ATP listi, brate, da si ti neki 44. na svijetu, normalno da ćeš ti u prvom kolu ATP 250, brate, da misliš da ćeš ošuriš ovoga u prvom kolu. Mnogo, on je slabiji dosta od tebe, a ti znaš da si mnogo veći rangom, brate. Prvo kolo US Open, brate, moje ove godine 100.000. $1000. Eto te. Neko mi je rekao, ti si opušteni dosta. Neko me pitao, kao šta je Filip, pošto Filip protiv Radionova nije odigrao. Bog zna kakav meč. Juri. Kao šta je dolazio ono vamo tamo. Razumem kao da ako je razumem da je prvo kolo main draw, tu su već pare, vamo tamo. Brate, prvo kolo kvalifikacije $20.000. Tebi da je 3-4 dana tamo i povratna karta avionska, dva dobar soma, to, drugari. Imaš 18, dobro, porez oduzmeš u mnogu tamo. A vrate, ja bi uvijek išao u New York. Apsolutno, da. Što bi voli New York svakako. Pa sam da ispuniš 6-0-6-0 u pretkvalifikaciju. 6-0-6-0, odo, vrate, u Bryant Park. Aj, čao. Će di tamo hrani golubove. Ajmo dalje. Ajde. Ovo nije pitanje. O, Dmitrović, Ognjen pita, bilo bi lepo napraviti neki oprašte Krenoviću na devet skupu jer ATP u novembru, sam mislio o tome. Rečeno sve. U sobi iz Onit. Sobiša je rekao. Ovaj čovjek koji ima Stefan Mladenović. I da li je kod vas na US Open, to je ono pitanje. To sam vidio, da. I do ova dva. Ovdje pitanje. Da ne kažem. I može li Hamad u četvrt finale US Opena? Normalno da može. Nećemo dalje elaborirati. Makarius 93 pita gde će se igrati ATP turnir u Beogradu van arene, s obzirom da je potrebno dosta terena. To smo rekli da će biti tri terena. Verovatno. Pa verovatno će biti tri unutra i morat će nešto s polja da stave, verovatno. Gde da stave? Na parking? Pa na onu travu, brate. Stavit će bukvalno onu podlogu, pap, onda beton, u gluposti. Morat će nešto da uradi. Nemoguće da tri terena mogu da zadovolje to. Gde ćeš da ti bude trening centar? Pa mogu tri terena, tri terena dovoljno. Koliko terena ima? Koliko ima ovog, brate, moj teren? Dva. Pa dva, bio je još Srbija jedan Open, tamo. Srbija Open 200... Okej, da, ali onda ti treba za trening nešto. A Srbija Open ima tri terena? Da, ali gde će da trenira? Jer je imao tri terena na kojima se igra i sve ove ostale. Pa to jeste, to mogu da stave... Biće na Dorčulu trening, pa... Da. Na Dorčulu ima beton, ima. I ima dva betona. Mislim, vidjet ćemo da. A zavrano, bilo... Zamisli u pet, kad svi izlaze s posla, moraš da ide sa Dorčela do dvorane, brate, kakav pakao. Da, mislim, ima tamo mjesta, ali, brate, to je toliko zajebano u jeku. Mislim, Zvezda, Partizan, oni će treniraju, brate, oni treba da treniraju u toj areni. To je ta mala sala gde će verovatno da bude jedan trening teren. Ona mala sala arena. Ne može.
Gde će trenirati? Ja samo znam da će biti medija se... centar onaj tamo, vrate, unutra. To vidi, ne moramo brinemo. Neće to... biti u šatoru. Da, to je. Ali ne, ali jer Zvezda i Partizan moraju da treniraju tu mesecima pre turnira. Brate, dok se, a taj teren mora da se gradi, da se napravi, ja. Onda ti treba da razmontiraš taj teren i da ga vratiš u košarkaški. Not gonna happen. Pa, brate, ajde vidjet ćemo. Pionir trenings. Mislim da će Đole Đoković lako da se dogovori sa Zvezdom. Ovo će da mu izađu po susret. Zvezdom. Šta znam, neće. Ne za Partizan nisam siguran, ali Zvezda će sigurno. Pa dovoljno je Partizan da mu ne izađu u susret. Pa, brate. Ja mislim da je to od većeg interesa sad trenutno i da će moći da se dogovore, nadam se nekad. Mislim, pa, niko da. Neće da kaže kao, evo, Partizan je sprečio Novaka da ne... E, to je jako zeznuta stvar. Razumeš, niko to neće ne tu da se zameri, brate. Znaš, reći će, brate, nije nam pravo, ali Novak je veliki, znamo šta je uradio za Srbiju, evo, 100%. Ali onda znači da Novak de facto mora da igra. Pa, verovatno će morati. Jer on je jedini taj koji može da natkrije sve da. I da kaže, vi činite da, meni, drugar. Vidite, kada je Novak došao u Banja Luku da igra tenisa, ja odmah mislim da će onda dođe i ove godine. Dođe, ja mislim da će sigurno dođe. On je stvarno htio da ispoštuje. Zašto to kažem za Banja Luku? Ne podeštavam Banja Luku, mene super bilo tamo, odlični su ljudi, jako volim Banja Luku. Nego smatram da Novak baš želi promociju tenisa u srpstvu, da kažem tako. Hvala mu mnogo na tome. I svaka njemu čas i mislim da će da uradi to ponovo. Ne zato što se njemu spektakularno igra taj turnir, nego zato što vrate, baš želi to. On želi to. On želi da vrati svome narodu ono što njemu narod daje, a to je, ja mislim da nijedna osoba nikad nije imala takvu podršku Srba, vrate, da moja baba ono više voli njega nego mene. Dotle smo došli, to je sasvim normalno postalo ono, vrate, moj Nole, ko drugi unuk. E, zamisli samo taj moment da ti neka španska baba kaže, e, moj Rafa, ko drugi unuk. Ja mislim da se to ne dešava u Španiji, ono, bukvalno da si izgledao Noleta. I to, kod njih to ne postoji da baba neka španska kaže, ja sam gledala Rafu. Jamal je drugi. Jamal. Jamal. Sad, nakon što je doneo Jamal. Titul. Ovo što nam spada je jedna dobra reklama za Water Drop, jer se ljudi konstantno pitaju šta rade ove budale, zašto im ovo spada, onda pogledaju i onda se sete, da čega uđem na sajt. Ma nema, mi smo to namestili, brate. Da, to je namišljeno da svakih 5 minuta malo se da fokus je na tome, konstantno. Da, imamo još pitanja, izvinjamo se onima. Neka pitanja na čitam jer smo ih ili smo već odgovorili na njih ili smo pričali o tome tokom podcasta. Šone Samrđić pita šta mislite o Rodikovom gledištu na celo Sinner kontroverzu ili kako bi rekao Šone kontracerzu. U suštini ne smatra da je Mali Zajevo već da ima love za dobro pravni tim. Pa to smo, mislim, barem sam da, ja. Da, i to je, mislim da smo delimično pričali tamo. To je moj zaključak, da, mislim, Zajevo je Sinnerov tim, nije Sinner, izvukao se na to zato što je prvi tenisar sveta i zato što ima mnogo para i dobro advokat i to. Pa da, ali vidio sam da je to Rodi kušao u taj fight sa svima i po Twitteru. Nisam gledao to tih 10 minuta podcasta kada on to elaborira, to stvarno. Ali sam pročitao na Twitteru da gasi ono ljude kao ja sam jedini nezavisan u tenisu, mene ne plaća televizijska kuća, ne plaća me ATP, ne plaća me VTA, ja sam radim šta hoću da to kažem što misliš. Brate, kaži okej, razumeš, ali stvarno ne znam šta je on to toliko pričao da ljudi toliko reaguju. Pa, zato što su sad svi popaljeni neko mladi majmo. Pa, ja mislim, vrte se da je sad to u centru pažnje i to će bude neko vrijeme u centru pažnje i posle će da ostane u zaleđini gdje će svi sporadično razmišljati o tome, ali neće biti nekog prevelikog fajta sad. Da, zaboraviti se neće, ali znaš. Da, da. Filsim pita šta tačno određuje kada neki turnir prelazi u više rang, na primjer ATP 250 u 500. Pa, broj terena, to kako sve izgleda, koliko imaš... Ricepa. Moraš, da, koliko imaš para, kako ti izgleda kompleks, koliko to ima, koji su uslovi za sve žive, za medije, za igrače, za ovo, za ono. Kakav ti je položaj kamere, da. Moraš da imaš sve 4 tribine, ne sme da budu montažne, moraš da imaš bar jedan ceo stadion. Moraš znači, da imaš solid, da ne možeš drugačije, mislim. Samo uporediš otprilike, uzmeš Barcelonu, uporediš sa našim Beogradom, recimo, ništa loše, ne mislim sad trenutno, nego samo uporediš otprilike kako šta. To je to. Nema sad mnogo... Da, to je zanimljivo što nismo znali dok nam nije to ispričao ko nam je pričao. Da, za kamere da moraš da imaš, da sve ti bude pokriveno, da imaš
Da, na primjer, u Beogradu ti si jedna strana tribina ti je bila samo skela i kamere i to je tako to. Je. To ne smiješ da imaš te pesotvici na centralnom terenu, jel te? Pa ne, moraš da imaš full centralni teren. Da, da bude pravi stadion, ono, bukvalno stadion. Da bude izgleda kao stadion. Ja bih stvarno voleo jednom da se odigra teniski meč na onom Tašmajdanu. Pa tu bi bilo super, da. To bi bilo super. To baš nekako izgleda za... Baš je teniska arena, vrati. Marko Vasić pita komentar o ženskom tenisu u Srbiji. Sem donekle logije, nemamo ni jednu tenisarku koja ima neke rezultate. Ja bih da preskočimo ovu temu. To je prilično bolno. Pričat ćemo drugi put o tome. Da. Prilično bolno. Ali da, Olga šta je uradila na US Openu i dalje mi nije dobro. I Nina isto ispala. No, Nina ispala Sramkove koja je dobra. Nina nema mečeve potrebno. To sam teo da kažem. Njoj i dalje treba zalet. Da. Iskoristila je ranking za ovo. Tako je, uzela tih 20 soma i idemo dalje. Olga je vodila 4-0 u trećem setu, imala 5 gem lopti za 5-0 protiv devojke koja je 230. na svetu, ima 27 godina. Povređena je igrala meč i predala je svoj prethodni meč i onda je Olga namerno izgubila meč, u smislu ne namerno, nego zato što je ono što je radila ne može drugačije da se opiše. Mislim, izvini Olga, ako gledaš, znam da ne gledaš, ali ono je stvarno bilo... Ona radi ono što ja radim sebi nekog u životu. Nisam zaslužio ovo da pobedim i sam namerno... Samo destruktivno. I sam namerno neću da pobedim. Da ću sve od sebe da ne pobedim. Da. Bukvalno. To me jebe i ne treba da pobedim i sam neću da pobedim. E to ona radi sebi i ja nju razumem u potpunosti. Možda me zato još više nervira to što se desilo, ali ako nisam u pravu... Negde se pronalaziš. Pa da, ako nisam u pravu, jebi ga, nisam u pravu, ali malo, baš je... Mislim, i Hama to voli da radi, tako da i on ne znam, je, ja i njega razumem, ali... Da li se mi toliko očajnički hvatamo za ono što Hamad i Olga rade trenutno, da mi u nekim, da oprostite, vlažnim snovima vidimo Olgu i Hamada mnogo daleko na svakom Grand Slamu, svakom turniru. Mislim da je to više neka naša muka i naša zamisao. Oni bi želeli to isto što mi želimo, ali negdje koči sve to. Nekad Olga zakoči, nekad Hama zakoči, ali nekako mi sve to liči na... Nekako mi sve to liči da na jednu samo veliku želju koja treba da se ostvari nekada i da ćemo mi da se nadamo to dokle god oni ne napune jedno 30 godina. Da, iskreno, stalo mi je da oni uspeju i dokle se ne pojavi nova osoba, oni će biti konstantno u epicentru svih naših nadanja i htjenja i dokle ne dođe neki mali Marko Maksimović ili dokle ne dođe Luna ili dokle ne dođe ženski neko takav. Ženski tenis, pričat ćemo kad Luna napuni na njih. Pa praktično smo takvi. Mislim, nema. To ti zato što ti nemaš dijapazon kao Španci. I to sam teo da samo kažem. Šeta livo u desno. Tenisu, u tenisu ti moraš nekako da se emotivno povežeš s tim ljudima. U fudbalu ti imaš svake godine 16 nekih tisera. Dođe jedan, ode, dođe drugi, treći. Možeš i klub da promeniš ako hoćeš. Ko se seća sad ono Jankovića, Srkija Plavšića, ovih onih. U tenisu da ti imaš to je to. Pritom način na koji je Olga izgubila ovaj meč i meč pre toga, ili koliko par mečova pre toga, polufinale turnira u Jašiju protiv Mire Andrejeve, polufinaliste Roland Garrosa. Ti imaš dve meč lopte na 5-2, od čega jednu treba samo prebaciš lopticu u prednju, jednu bolje ti na kraju izgubiš 7-6. Jeste. Ali ne, to... Mislim, ja ne mogu da razumijem koliko je njoj... Sigurno njoj teže nego meni. Da, apsolutno. Ali, brate. Ali i tebi je dosta dobro. Mislim, znaš. To je, da, pa ne znam. Ali to je zato što znaš da može, ono. Pa da. Evo, mi smo bili u Zagrebu, ja i on, znaš, umjesto da kuntamo ili da radimo ne znam šta, sedimo i ovako gledamo u telefon da li će da dobije Collins. Da, to je zastrašujuće, iskreno. Znači, zastrašujuće koliko je naše nadanje na velikom nivou. Ja se nadam da Olga neće ništa negativno shvatiti iz ove priče. Jednostavno, naša želja je da ona konačno probije sve. Ja se toliko radovao kad je ona napravila na Grand Slamu uspjeh, onaj koji je napravila. I onda ta Vondrušova za koju sam smatrao da ništa spektakularno nije. Majke mi, sami krivo nekako, krivo mi je što pričamo o teniserki koja je osvojila Wimbledon, da ništa nije spektakularno, ali stvarno sam to mislio. Majke mi, evo. Tad je opet bilo i dosta mečeva i preokret i emotivno pražnjenje, fizičko pražnjenje. I Vondrušova koja je odigrala jedan ono...
ziheraški savršen meč. To jeste, je to da... jeste. Ona je stvarno odigrala onako dovoljno stabilno da se ne poljulja nijednog momenta. Pustila je Olgu da, da samo sebe pobedi. Jeste. Olga nije bila tad. Uradila je do tog momenta dosta toga i taj meč protiv Done Vekić je bio... Da, pričamo o tom meču. Na ludički način pobediš Donu Vekić. Dona Vekić nakon toga je, ima period karijere, period života. Period. Pa evo s medaljom oko vrata. Da. A mi smo, i Wimbledon isto. I to ti je to. Da. Ovoliko je falilo da mi sad pričamo o Olgi kako je uzela drugu titulu pre mjesec dana, kako je dobila Andreevu i kako sad igra glavni žreb da je uzela to. Da. Možda ne bi, da uzela taj Aši, verovatno ne bi igrala kvalifikacije za Wimbledon. Da, tu je negdje to sve se lomi. Da, tu negdje bi bilo. Da. Ali da, dobro, dosta. Eto. kako razočaranje. Dosta. Vojvodić Petar kaže, Srećko Šušić i Južni vetar ulice Rađe Grešnike. Nije majka klela sina što se dopingovao, već što se vadio. što je Čak vada. Bi se i Gaske postidao ovakvo opravdanje. Njegovo je makar bilo šmekersko. Istina? Yes. Izvini, smuo sam mnogo dobro ribu. Mogao je sinar da kaže, djevojka me neka masirala. Da. A ne može djevojka kad je djevojka Ana Kalinskaja. Pa onda bi ona pala. Da popada još na šampi. Ali tad je bila. A dobro. Ja mislim. Nije, boga mi. Mislim, mi smo saznali u Monte Carlo. Jel da? A oni su tad već bili, tu je negdje, znači. A to pamtim, jebote, a ne pamtim ono rezultate. da. Pamti čovjek, prvi poljubac, Ane Kalinskaje. Dosta toga zavisi. to su neki ipak prelomni moment. Lifestyle moment, da. da. Dobro, ima pitanja. Šta mislite, ko će imati bolju karijeru, Menšik ili Fonseca? Pita Aca Tudorović 98, ja kažem Fonseca. I ja isto. I ja kažem Menšik. Okay. Malo mi je i on, malo mi je i on zastao, zastao je malo. Nela pita, Mijelina mama, da li se slažete sa tezom da Sinder nije išao na olimpijski igru baš zbog doping kontrole jer je ne obavlja ATP već Međunarodni olimpijski komitet? To je dosta dobro pitanje. To je dosta, čitam ga ovdje i baš sam uzmano ovo je dobro pitanje. Jest. Jer VADA... Upala krenika, my ass. Jeste pa, a VADA je rekla pre olimpijskih igara ono, u Parizu da će biti najstrože doping do sada. I to se vidjelo i po tome što je prvi put da je više od jednog Amerikanca testirano ono, poslije košarkaškog meča. Da. Znači, ono, poslije finala su trojica testirana, na primjer. Tako. I tako dalje. Znači, znalo se da je sve izuzetno strogo. To može biti, da. Da. Može ne, biti. Pazi, ja branim ovdje Sinera. Donekle, radim ga sigurno više nego vas dvojica, ali da njegova priča i da sve ostalo je šuplje kao švajcarski sir. Ma previše, brate, stvarno djelo je previše, brate, dosta šuplje. Filmski, da. Sve filmski. Ne. I poklapa se nekako i baš to, kao baš upala krenika, baš pred olimpijske igre koje nisu pod kontrolom, ovi koji su ga oslobodili. Ima mnogo, mnogo stvari za koje može da se uhvati da kažeš ovo je sumnjivo. Tek će se otvarati rupe. Znači, ovo je tek žarište gdje si ti već vidio toliko rupa, ali tek će ljudi koji imaju snagi i volje u kasnijim, u kasnijim satima da prelistavaju sve to, gdje će da ti ispada jedna pojedna informacija kako ovo, a kako ono, a ovo vamo, ono namo. I najgore od svega što se nikada neće zatvoriti. On je na centimetar sada pričati. I bit će jedno vrijeme na centimetar od potpune propasti. Pa da, što ne mora da, ne mora da znači da će se ikada desiti, ali... Zavisi kako će da utiče psihički, eto, da se ne ponavljam. Mnogo sam blizu Grand Slamu, biti spreman na Grand Slamu, pored svega ovoga što se priča o tebi, gledamo malo na Zvereva koji oko sebe ima auru onoga što se dešavalo sve ove godine. On je dobro to sve ishendlao. Ali pazi, da, to sam te da kažem. Sinner, bukvalno može da se desi da se vrati u neku prosječnost baš zbog toga. Ako se sad bude previše opterećivo, šta misli tamo Pera Perić na tribini i tako dalje. Ako osjeća neku grižu savest, razumeš, ili tako dalje. Mislim, ne znamo lika, ne znam da ono ima grižu savest ili ne u toj meri. Video se nakon tog Miami-a Indian Wellsa, se jeste video pad u Sinnerovoj igri i nekako malo veće da kažem. Pa ja mislim da se boja umeđu vremenu šta će se ali šta će sigurno, da kaže. Ako se nekom to desi, normalno da. Pogotovo ako nisi kriv, pa ja bi pao depro u sekundi. Brate, i neko ko... Neko... I ako si kriv. Pa mislim da ti neko preti da ideš na neplaćeno godinu dana. Da. Pa ne, mislim samo društvene mreže mogu da te ubiju.
Društvene mreže mogu da te, nema samo da ulazi na internet i bit će da. Da, bukvalno. To je to. Pravi se, ne postoji. Da. Još par komentara sa YouTube-a da ispoštujemo ljude i da završavamo. Jovan 1399 pita da li mislite da Novak ima šanse da se vrati na prvo mesto do kraja sezone? Odgovor je ne. Ne, nema šanse. Jer na US Openu brani 2000 bodova, posle tako toga je. Igraće Šangaj gde možda osvoji 1000. Ma 4300 brani do kraja godine. Da, a onda brani i završni turnir. Rekli smo da Pariz verovatno neće igrati da je igrao Beograd 250. Neko će to nešto osvojiti. Kako si rekao da se zove Mladić? Sinar ne brani puno uopšte. Ko je postavio da, pitanje? Jovan 1399. Jovan bi trebalo da zna, i kao i svi mi koji već znamo, da Novaka apsolutno zabolje briga da bude prvi na svijetu. To, da. To je taj moment. I da. Ja mislim da bi trebalo sve nas da zaboli briga da li će on biti prvi. Ja bih volio da on jedno osvoji još jedno od pet Grand Slamova. Ja mislim da bi trebalo onda prirodno da dođe do tog prvog mjesta ili drugog, zavisno kako se bude odvijala situacija na Grand Slamovima, jer on tu samo stiče bodove. Manje više, malo neki Masters gdje se on zagrijava, pa tu može još neke bodiće da stekne. Ali on, da mu je stalo do tih bodova, on bi rekao, a on je već jasno i decidno naglasio da ga apsolutno ne interesuje to, nisu moje riječi, nego ovako je lično, da. Da njega ne interesuje prvo mjesto, nego prirodan splet okolnosti što je on tuđe jeste trenutno, ali Grand Slamovi, znači, braćo, samo Grand Slamovi, ništa drugo, zlato smo već osvojili. Eventualno neke titule da signe Conorsa i... Pa eto, ajde. I to je manje više to. Srbiju, eto ti razlog tu... igrati Srbiju. Tako. Eto. Eto, na jednu je od stotke, pa je li tako? Nećemo brojati o zlato tu među trofeje. Zlato je zlato. Stefan Petrović 9 pita, da li vi mislite da je loš imidž za sport tenis ako suspenduješ prvog na svijetu? Tako jeste, je, jeste, da. Ali je i loš imidž ako ga ne suspenduješ, a izašla je priča, pa da, da. To je isto što se desilo s Armstrongom i biciklizmom. Luz situacija. Da, da, to nema tu priču. I to isto je dobra priča što se... to se saznalo kad je Armstrong došao kod Opre i rekao ja hoću da kažem da sam se dopao. I oni rekli, ma te bre, Kenja i druže, ajde kući. Ne, ne, ja više ne mogu da živim s tim, hoću da kažem. Jel znaš ti šta će da bude? Znam, spreman sam ovo. Znači, morao je da dođe najbolji biciklista svih vremena u tom trenutku i da kaže jes. Isto kao što za Gasija da nije napisao u svojoj biografiji, nikad jesto, ne bi znali. On je rekao, posto je priznao i sve je okej. Okay. Ali to mislim da dosta utiče na brand samog sporta. Da tebi sigurno. Neki šampion je, sad ste joj kažem, drogiran. Je, kontaminiran. Kontaminiran je. Ali ovo, znaš što je najgore od svega? Ovo više radi pozitivno nego negativno za tenis. Zato što živimo u takvom dobu da je bitnije da što se nešto dešava, nego da li je nešto iskreno. Misliš kao reklama, da. Čak i negativna reklama je dobra reklama. Ako tako razmišljamo, da. To što je Sinner uzeo Cincinnati, ok. Da. Sinner se dopingovao, da. Da. Ovo više ljudi će pratiti tenis zbog ovoga nego zbog Sinnerove titule. Pa mislim da dosta ljudi koji ne prate uopšte tenis, da. Dosta ljudi koji ne prate tenis znaju sad ovoga. Ali sad imaju više... neko mišljenje da se on dopingovao i da on je loš. I da će da gledaju i da ga pljuju kada osvoji nešto ako osvoji itd. Vrati Australiju. To je bukvalno vreme u kojem živimo. Imamo neka pitanja koje smo manje više prošli. Pozdrav za Aleksu Popovića, za Borislava Maljenovića, za Nikolu Banjca. I posljednje pitanje, Acika Čika pita, zašto vi emisiju krajem radne nedelje, a ne kao Vision Go, Viško i Go, uvek ih sačeka nešto veliko u utorak? Pa ja koliko znam, Vision Go radi u ponedeljak emisiju, tako da, ne može da ih sačeka nešto veliko u utorak, a mi krajem nedelje, zato što... Apsolvira se. Zato što je, mi uglavnom snimamo i izbacimo ponedeljkom, tako da ili nedeljom, ali s obzirom da ide žreb za US Open i da je prvi teniser sveta uhvaćen dopingovan, mislim da je realnije da snimamo sada emisiju. Da se ne ali jeste to prokletstvo utorka dosta jako, da se uvijek najveće čudo desi utorak, ali ono, ponovo. Da. Pozdrav za našeg prijatelja i kolegu Milana Tomića koji mi se javlja. Radili smo zajedno taj utorak. Evo, bacujem nešto za Sinera, nešto oko nekog dopinga. Nešto lagano. ja otvorio to da vidim što se dešava. I uzmem, čitam, ovo je pauza, doping, dva puta, šta nešto oko dopinga? Ali to je bukvalno sportska vest 1. Da, i onda, naravno, dva sata nisam ništa drugo uradio, sem bavio se Sinerom.
Inicijalno ljudi nisu shvatili to previše ozbiljno. Kad je izašla informacija, nisu shvatili to previše ozbiljno. Nisam ni ja, mislim, jako brzo jesam, ali prva informacija nije bila kao da ne može takva stvar iz prve da ti dopre do mozga, kao da je realno tako nešto tako da se desi. Ali to je ono što si pričao, baš kako je plasirano. Pravni tim, marketing tim, svaka čast. To. E, ITIA, integritet, Agencija za integritet, bukvalno su kao da su došli i rekli, e, ljudi, Sinner nije kriv. A, zašto treba da vam kažemo da nije? Aha, okej, okay, sad ćemo da vam kažemo nešto negdje. I imaš simultanu reakciju da se zadaju tri udarca u tri minuta. ATP, ITIA, Sinner, sve smo vam ispričali, sad vi radite što ćete. Aj, sad dojete. Znači, nema ono nastavka, ovo ono, nego ti bukvalno kad puštaš vest, treba pustiš tri vesti isti. Jeste, Darren Cahill nije ispijan isto večer. Da. Znači, sve si ti sad uradio, biće u petak, to jest sad kad vi gledate, već ono, svaki igrač je iznao svoje mišljenje, treće kolo, kako dobro. Mislim, pazi, ovo će se manje više najvećim delom zaboraviti do kraja US Open. Ma dobre. Mislim, ostaće u tragovima, ali još ako to Sinner ispadne rano, za Sinnerov imidž je najbolje da ispadne rano. To sam teo da kažem. Najbolje je da ne mora ne baš stane u prvom kolu, ali u... Neka ne stane i onda, znaš šta, Sinner ispadne u prvom kolu, eto, griža savest, slomio se mukica, jao, baš dobro, mi je s druge teško. Strane će ljudi pričaju, evo vidite kako igra kad nije dopingova. Naći ćemo računicu za da, sve. Ali ne, bukvalno najbolje da što manje bude u centru pažnje uopšte, da otkaže sad ovaj padel sa novokom što imam, da se ne pojavlja, ne znam šta ćemo to u životu, da se pravi mrtav. Pa, da. Mislim, naravno, ne možeš da mu kažeš, ja najbolje ti da ispadneš u prvom kolu US Opena, ali da. Pa ne, mislim da će njegove medijske aktivnosti da budu minimuma. Konferencija, ćao drugari, konferencija, ćao drugari. Pa ja mislim... Imali smo otkazivanja konferencije iz ličnih razloga. Najviše rat u Ukrajini. Jeste, pa dobro, rekli su, posle toga je samo bio onaj statement da ne pitate više tenisera o tome. Rekli su šta su rekli i to je gotovo. Osaka je zbog mentalnih razloga, zbog mentalnog zdravlja otkazala neke konferencije. Sabalenka je nakon smrti bivšeg dečka otkazala neke konferencije, tako ali da... Ali ovo ne smiješ da otkažeš jer će biti još sumnjivije. Jest. Pa da. Da. Ali nešto me ne bi čudilo. Da ga naprave haos u prvoj konferenciji, kao okej, okay, onda dođe druga i onda ga pitaju ista pitanja i onda ljudi budu u fazonu, e... Pa ne, pa ne, to pričali se ne smo... Vrlo, vrlo je moguće da će biti, imate tri pitanja za doping. Tri pitanja, on iz skripte ono što je naučio iz priča pet rečenica, ponovi, kao što sam rekao vašem kolegi, kao što sam rekao vašem to kolegi, ćao. To je to. Pritom što najgore, Sinner da hoće, on nije sposoban da kaže nešto kompromitujuće, ja mislim, jer on može da da samo ono običan suvoparan odgovor. Yeah. Pa za Rusiju to što se dešavalo nekad, Ruse što su pitali u vezi svega toga, ti si imao po dvije neke prilično onako vatrene situacije sa Hačanovim, sa Rubljovim, sa ovim, sa onim. I oni ti ispričaju to što imaju i onda bude još jedna i on kaže sam, brate, Hačanov je rekao na konferenciji, vidite ljudi, ja sam rekao sve što znam o ovome, ja nisam dio te priče i to je to. Pa jeste, legitim. I gotovo, i onda je posle došla statement što se tiče Rusa, da su rekli sve što imaju na tu temu, ne, da se ne postavljaju više takva pitanja. Apsolutno opravdano. Znaš, kad sam ja pitao Lesju Curenko, šta misli o tome što Srbi podržavaju Rusi? Ali ne Rusiju, nego Ruse kao narod, kao ljudi nisu ovo ovi krivi, vamo tamo. Druž. Kad je krenula? Ma imao sam... Bomba što sam ubica sam bio tada. Pa da, pa imao sam i ja isto... Voli da upadne, brate. Voli da upadne, onako naoružan. I ja o neočekivanu raspravu, to je trebalo da bude intervju sa Medvedevim, ono na Roland Garros. Da, to je spektakl. Medvedev, ne Daniel, nego, kako zove, Andrej, nije ono. Andrej, ja mislim, da. Da, ovo što Ukrajinac, liči na Ljubičića. Medvedev, Ukrajinac, da. Googlejte, ono, da. Koji počinje od toga da smo mi, ono, najgori na svetu do živjela Srbija. Bukvalno to kaže. To je bilo iznuđeno na kraju. Toliko ste pričali da ste iznudili. Ne, dobri su ovi momci. Ja ne, on mi kaže bukvalno, mi kažemo slava Ukrajini kako vi kažete. Ja kažem živjela Srbija, živjela Srbija, aj ćao. Što se kaže, ludlik. Da. To je bilo to. Dosta, dva sata, brate, ubit će nas. Pričku materiju, već nas gleda popreko. Ne smijem da ga pogledam u oči. Da.
To bi bilo to za 27. epizodu reketiranja podcasta. Sve smo obradili što smo trebali, što je trebalo da obradimo. US Open, Srbija, Srbija Open. Najduži podcast do sad. Sinerov doping. Čestitke. E, hvala vam. Novi si rekorder, brate. Jako ste, jako lijepo od vas. Hvala što ste nas gledali. Zapratite nas na Instagramu, Facebooku, TikToku, YouTubeu i Trecu. I to još negdje postojimo, da ne znamo. Zapratite nas i tu. Donirajte nam pare na Patreonu. Hvala našim prijateljima. Iz Waterdropa. I poslije Sinner ima marketinjski trik. Mala beba za nas. I idite na sajt waterdrop.rs ako želite nešto od njihovih sjajnih pića. Imaju iced tea, imaju elektrolite, mogu da vas, imaju kofein, mogu da vas dignu, mogu da vas zaslade. Mogu da... imate bočice, imate svašta. Mogu da vas rehidriraju kada se umorite, kada se bavite nekim sportom. Imate lepe bočice, imate sve živo. Mi smo pomenuli Kolo restoran, možemo to da pomenemo, u Kolo restoranu, u galeriji, služe Waterdrop u restoranu, fancy priča, top, i 10% popusta uz kod reketiranja na njihovom sajtu. I to bi bilo to. Dosta. Do sljedećeg doping skandala. Da. Ništa, hvala vam. Ja vas pozdravljam malo dalje, morat će Luka sam malo. Lepo se. Ali da. Da, ma ne, udelit ću ti ja neki posao nekako. Da. Nešto ću da ti smaram, bret. Nisam ni sumnjiv. Družit ću se sa Sobijem u narednom periodu. Luka, izvini. Adio. Ćao.